Skype adresa snaga.naroda 361-5361, pozivni za Beograd 011. Dobar dan, dragi slušalci, slušalci Radio Snage Naroda, pozdrav svim snagašima, svim prijateljima jedinog slobodnog radija na Balkanu. I evo, još jedna emisija reciklaža aktualnih vesti, ja i Aleksandra sa vama. Ako ste mislili da se mi nećemo pojaviti u prvim borbenim redovima, danas grešite. Mi smo uporni, mladi, tvrdoglavi i naravno, tu smo. Ne znam kako je kod vas, ali ova noć u Beogradu je bila onako baš uzbudljiva. Kišovita, vetrovita, lupala su se tu prozori, vrata, promaje, svašta nešto, ali evo, prežive smo. Šta danas imamo, što se kaže ono, na tanjiru da recikliramo? Imamo vesti od juče, znači tu je juče bio tužilac Serge Bramers u Beogradu, pa da, naravno, došao je da proveri da li će i kako će stići taj zahtjev iz Haga vezano za isporučenje Vojislava Šešelja i dobio odgovor da će se to raditi sve po zakonu, odnosno da će to biti kako treba. Što se tiče Voje, on se izjasnio, on neće bežati, neće se kriti, on će biti tako tu njima na dohvat ruke, jedino će morati da ga nose. Što se tiče članova Srpske radikalne stranke, da li će oni dozvoliti da ga odnesu, to ćemo tek da vidimo. Po tri, Vučićeva gostovanje na B92 i sve ono što je tamo žvakao i rekao dok je pokušavao da proguta svoj jezik, to isto možda bude tema ako ste nešto tu dobro zapazili. I naravno, juče vest da je danas, a danas vest da je već tamo u Albaniji, on i Zorana Mihajlović prave velike projekte. On kaže, Vučić kaže, idemo u Albaniju da pružim ruku prijateljstva i tako dalje. Jer Albanija je jedna zemlja s kojom mi treba da sarađujemo, ona je vrlo prosperativna, ima budućnost, razvojnu svakako. I naravno, mi tu trebamo sad, naravno, da se u tu priču ubacimo. Halo, dobar dan. E, dobar dan, Šole, Rajka ovdje. Gde si, Rajka? Evo me, jedva čujem, čekam da ti čujem glas. Svaka ti čas, Šole, ma, genije si. Kaži mi, što ima? Pa, to što, upravo što pričaš. Da? Idemo da ga branimo, makar i ja išlo ovako kilova i trapava, ići ću i ja. A. Neće smeti niko da ga pipne. Da. Ma, neće moći, ma, nema šanse. Pa, znaš što meni, ja samo kad se setim, evo, recimo, te ustaški, ti generali, hrvatski Gotovina i Markač i drugi ljudi koji su iz Haga uspeli da se izvuku nekažnjeno. Da. Eto, dobili su sve počasti. A Haradinajtek. Učestvuju tamo u nekom, da ne kažem, njihovom vrhovnom telu i savjetnici su predsjednice. Aha. Imamo vamo Albance, jel tako? Pa zamisli ti Albanci, teroristi koji su u Kumanovu bili da bi, jel tako, napravili pokolj i svašta nešto. Totalno, znači, dokaziva priča da se radi o teroristima. Oni su dočekani u Prištini najvećim vojnim počastima, njima su odate sve počasti, oni se tretiraju kao heroji. Da. A jedan naš Voja Šešelj, koji je svaka čast plus onih 12 godina koliko je u Hagu branio i Srbiju i Srbe, on treba, njega sa njim treba ko sa vrećom krompira, ajde ovde, ajde onde, da ga šetaju, da ga maltretiraju, da ga zabavaju. Da li smo mi Srbi sposobni da zaštitimo nekog našeg čoveka, nekog našeg građanina, nekog našeg junaka? Naravno. Eto, isto imamo priču sa kapetanom Draganom, koji se isporučuje Hrvatskoj. I tu isto, šta je ova država uradila da zaštiti tog čoveka? Ništa. On se u ono vreme našao, hvala Bogu, sa svojim znanjem i umećem, našao se tom narodu tamo, organizovao ga, da mu se ne desi Jasenovac, da mu se ne desi Jadovno, da mu se ne desi ono. I sad, pazi, on je On je malo krište otišao u Australiju. Pa dobro, neće. Da je ovdje bio, ne bi mi dali da se... Pa ne znamo mi to, da ti kažem, Rajka, otkud znamo mi da li ga ne bi ovi izdajnici domaći, ovi kolaboracionisti, ovi što sarađuju sa... Ma da. Da. Bilo se tako isporučili i ovoga, i Miloševića, i... Pa naravno, sve su živo predali, isporučili i sad još, eto, sad i Voju. Ma nemaju oni nikakvo pravo da traže jer oni su njega izbacili iz Haga.
I kako pravo sad imaju da traže od ove vlade? Šta traže od njih? Ma ne. Nemaju pravo da ni ide. Samo mogu da kažem zato što mi ga nismo traženi, vi ste ga samo transportovali ovamo, mi s vama nemamo nikakve veze. Znam, ali malo mi je ta, perfidna mi je malo ta priča vlade ove Republike Srbije, našto Vučićeva, kao nije Srbija DHL, znaš, pa nam paket ovo na ljudi, ne radi se o paketu, radi se o čoveku, radi se o vrlo bitnom čoveku, obrazovanom, pametnom, političaru, 25 godina je on ovde na društvenoj sceni. Radi se o čoveku koji je tamo 12 godina zastupao srpske interese, da kažemo i na svoju štetu. Ma razbio ih. Radi se o čoveku, tako je, koji pravno, eto vidite, tamo anglosaksonski zakoni i oni čak imaju jedno vremenski rok kad više gubite pravo, imate pravo na suđenje u razumnom roku koji nije ispoštovan. Ja uopšte ne razumem ovo. Umjesto država da stane kompletno iza njega i tako dalje, zaista minimiziranje... Pa moraće da stane Vučić iza njega. Pa ja ne znam da će... Moraće jer ovi će da ga likvidiraju ovde. Veruj mi da će da ga likvidiraju, SRS će da ga likvidira. Pa dobro, da. A to je pola Srbije. Da, da. To je pola Srbije. Naravno, pa sigurno preko 50% ljudi u Srbiji i čak i 60% ne odobrava to maltretiranje. Čak i oni koji nisu u SRS. Tako je, naravno. Evo, ja nisam u SRS, a ne odobravam takvu politiku i takav odnos prema Šešelju. Tako je, ja nikad nisam bila član jedne stranke. I Toma Nikolić nosi ordenje tamo po Kubi i tako dalje. Što nije dao Šešelju jedan orden dok je ovdje bio za 12 godina te borbe u Hagu? Trebao je da mu dodeli orden, ali trebao je. Ne znam da li sme ili ne sme, ali trebao je. A ne sme, zašto ne sme? Zato što ga je onaj, kako se zvaš, onaj optužio da je ubio 13 baba u Hrvatskoj. A ne znam šta koga optužio, stvarno mi više muka od te ljigave politike. Ali Šašelj je dao izjavu, kaže, nije Nikolić ubio nikoga. Da, da, da. Samo su glupe priče. Nego on se plaši. Nikolić se plaši, a plaši se zbog ovoga što ga Šešelj proziva zbog ovih kuća, silnih i stanova i sve to. Ali neće, ma kakvi. Ajde, ove druge su propustili, ali Šešelja neće. Pa sam Tomislav Nikolić insistirao da je on predsjednik svih građana. Da. Znači, predsjednik si i Vojislavu Šešelju. Pa jeste, ali ne voli ga. Pa dobro. Bojim se da mu ne oduzme ovo što je uzeo. Ma ko je da mu oduzme? On je trebao da bude dasa i da mu dodeli orden, da kaže za ovih dva. Ne mora, nije mora on da mu uruči. Mogu je njegovom odlukom da donese, a da mu uruči neko drugi. Da. I da kaže, decidirano, ovo je za vaše držanje pred Haškim tribunalom i tako dalje. Što jeste i što bi narod pozdravio. Da. Međutim, oni ne znaju da rade stvari koje bi narod pozdravio. Oni samo se vade kao mi moramo da radimo teške stvari, a narodi se one ne sviđaju. Ali bez obzira što se narodu ne sviđaju, to je dobro za Srbiju. Pa kako možeš da odvojiš državu od naroda? Znači, ono što je dobro za Srbiju nije dobro za narod. Kako to? Pa narod je država. Narod je, šta je država nego narod? Uplašili se, Šole, zato što, evo, ja sam dobila podatke da je SNS kao je na prvom mestu, mislim, ono. Ma na kom prvom mestu? Pa kao, ajde, nije, ali oni tako tvrde. Onda je čak i Vučić izjavio da je SNS na trećem mestu po ovo, a Dveri su na četvrtom mestu. A dobro, a sad će tebi nešto kemijska. Ti si gledala juče na B92, bio je tamo gost i Vladan Glišić. Gledala si onu anketu, šatro? Da. I tamo Dveri 6,6%. A mnogo bitnija stvar ti je ona manipulacija sa onim plavim stubom od 50% na kome piše SNS. Poenta jeste u tome. Desnica očito raste. Patriotske rodoljubive stranke ljudi su prepoznali su. Zato što su ovi urušili sve što je interes naroda i države. I naravno da one partije koje propagiraju interes naroda i države dobijaju i rastu. I naravno. To 6,6, to je smešno. Možete zamisliti kad je jedna strategic agencija koja je već radila to, kad ti oni priznaju 6,6 i kad ti B92 to objavi, veruj mi da se tu odmah radi o 15%. Nije 15, nego 26% imaju Dveri. Zato ti kažem, ja neću da budem toliko koliko si ti optimista, ali kažem, veruj mi, radi se bar o duplo više, 100%, 1000%. Ne, Šešelj je dao izjavu da su Srpska radikalna stranka ima oko 29%, a Dveri 26%. Eto, znači, mislim, nema šta tu da pričamo. Da, da.
Znači, ta desna, a opet kad pričamo desna, to je vrlo interesantno, mi imamo jedan nov sadržaj desnih stranaka, odnosno, pored tih patriotskih, rodoljubivih i opštih interesa naroda i države, mi imamo izuzetno dobar ekonomski i socijalni program. Da. Mi nudimo ono što svi ovi nisu hteli da urade za svo ovo vreme, ovih 15 godina. Da. Nisu hteli da urade pravične reforme, pravedne reforme, yes. Nisu hteli ništa. Oni nisu ni uradilo ni R od reformi. Ma kak? I ako je Vučićeva reforma to što će da smanji plate i penzije, da. I što će tako da se udvori MMF-u, za koga posle priča, eto, hvali na svet. Kakav te svet hvali? E, Rajka, zamisli situaciju, recimo. Da. Da ja sad u svoje, da ja dugujem nekom zelenašu 1000 evra. Da. I svakog meseca treba da mu dam 100 evra kiri, ovu, da. Kako zove, kamatu, da. I sad zelenaš dođe kod mene i ja njemu 100 evra kamatu i on kaže mojoj ženi i deci, kaže, lal vam vera, kakav vam je ovaj suprug. Kaže, evo, tačno u dan on je nama dao ovaj 100 evra kamatu. A pazi, a oni jadni izbečili oči od gladi i pa ovaj želji, naravno pa se raduju jer ja sam uspeo njemu da namaknem ovaj kamatu, da. A nisam imao da im dam za leba. Da. I eto tako njega hvale. Da, da, njega da, da. Hvali jedan MMF kome je... Znaš šta se bojim? Kaži, kaži. Pa bojim se sad otišao tamo kod Rame, a kaže spremili mu za ručak ovaj... pečurke i šta beš onoj, lignje. Pa pazi, njemu ludere ne mogu da naštete. Njemu, hoću ti... Ma ne znam ja, on pečurke nisu baš ovaj. Pazi, jedino ako se ne udavi dok jede ribu, to mislim, ne znam šta... Da, da, da. Da, ali pečurke su opasnije. Ma ne može njemu ni jedna pečurka ništa, verujte meni. On je sam po sebi pečurka. Da. Da. Tako da nemoj da se sekiraš. Nema većih lopova šalo od ovih. Naravno. Nema većih lopova i oni su bili lopovi žuti, ali ovi su prekardašili sve. Da. Ovi su krali državu žuti, a ovi sad nemaju šta pa kradu nas. Tako je. Strašno. Tako. E, pozdravljam te, imala bi još puno šta, ali ostavimo za drugi. Važi, slušaj, da pa se javljaj, čujemo se, živela ti meni, čao. Evo imamo Nešu na Skype-u. Gde si Nešo? Pa evo, gde si? Dobar dan. Poštovanje. Kako ste? Evo, naravno, normalno u terminu. Ne zaboravim da kažem ništa manje. Da, da, reciklaža aktualnih vesti na vreme, ja i Aleksandra zajedno. Da, da. Šta ima? E, da, što se tiče posete, ove historijske posete. A kakva istorijska? To je prva od kad postoji sveta da, i vijek. Kažu da je istorijska poseta. I pazi koliko je hrabar naš predsjednik vlade. Da? Da je on u sred Tirane izjavio Kosovo je Srbija. Lažeš. A? Pa evo Blic, otvori sad Blic. I? Pa pročitaj. I šta sad? Pa ništa, ali prvo su bili odjavili da je izjavio, da je prvo jednu rečenicu rekao Kosovo je Srbija, a drugo je rekao Kosovo je nezavisno. Znači, jedno i drugo je izjavio. Da, znači. Da, da, da. Pa sad izbacili ovu drugu izjavu, ostalo je samo da je rekao Kosovo je Srbija u sred Tirane. Da, da, da. Pa strašno. Stvarno, ja sam se zabrinuo. Pa šta imaš da brineš? Kako je Edi Rama otišao na jug Srbije i u Prištinu i rekao ovo je nezavisno Kosovo? Aha. I ne treba uopšte da gledamo šta oni pričaju, je li tako? Treba gledamo šta, da, da. Šta se stvarno dešava. A evo nešto šta se dešava. Evo odmah da ti kažem. Aha. To je vest od juče. Đurić, juče su trebali da budu nastavljeni pregovori u Briselu vezano za zajednicu srpskih opština, je li tako? Da. I naravno, šiptari nisu došli, to se nije desilo. Ivica Dačić i njegov kolega, tako ga nazivaju Tači, su juče bili u Ujedinjenim nacijama. I tamo je Tači izneo zahtev da će Kosovo da podnese odštetni zahtev za ratnu štetu i za genocid, tužbu za genocid protiv Srbije. Da. Šta sad ja i ti pričam o tome šta je rekao Vučić u Prištini. Znaš koliko me baš briga šta je on rekao? Da, da, gledamo, šta je izjavio. Tako je, gledamo šta se dešava. Znaš koliko su ljudi namazani, čoveče. Da, gledamo šta... Oni ljudi koji govore jedno, drugo misle, treće rade. Da, ali gledamo nešto konkretno na terenu. Eto, Đurić je prsu u Briselu, šiptari nisu ni došli na pregovore, ne zanima ih zajednica srpskih opština. Da, da.
A imaš, pazi, na istom nivou primljeni su Ivica Dačić, ministar inostranih poslova Srbije i ministar inostranih poslova Kosova, primljeni su na zajedničkom nivou, bre, u Ujedinjenim nacijama, gde je ovaj izneo zahtev Ivica Dačić svoje, a ovaj naravno rekao mi ćemo Srbiju da tužimo, prvo za ratnu oštetu i drugo za... Treće, Šipteri prodali gazivode Turcima, jesi čuo za to? Da, nisam, ali sve moguće. Turci kompletnu imovinu prodali, bre, tamo nisu pitali se... Drugo dobijaju sad ovaj međunarodni broj, to je isto. Tako je, oni tamo prodaju našu imovinu, a mi se sad nešto tu kao, Vučić kao ne dam 50% i ovo. Ako uzmu sad gazivode, gotovo je, razumeš, isključit će struju, čitam severnom Kosovu. Prodate gazivode Turcima. Turci ne mogu da uđu tamo u posed, ali su ih Šipteri... Šipteri su prodali gazivode Turcima. Onda su pokušali da nagovore srpske vlasti da prihvate 50% od cene, da prihvate da podele pare. I to je priča završena, da. Da, da. Eto, nešto moje. Dobro, nešto sam još htio da kažem. Kaži, brate. Ali, što se tiče komentara, znaš, kao, vama niko ne valja, to čitam sad ti komentari na taj blicov članak, znaš. Da. Niko ne valja, kao, nije Vučić prodao Kosovo, prodali su ga ranije, oni, ma, kao, nismo mi, znaš, nego uvek oni, znaš, prije. Znaš. Da, naravno, da, mi kad smo došli... Ovo im daje, razumeš, šakom i kapom sve, znaš, do Beograda. Znaš kako to ja vidim? Pa pazi, kao, nismo mi zapalili kuću, kao, mi kad smo došli, kuća je gorela. Znaš, i mi smo došli i gledali kako je izgorela. Znači, šta si ti uradio da ugasiš da to ne gori? Šta si ti uradio da pomogneš da se stvari ne razvijaju u tom pravcu? Shvataš ti? Ali onda bi uopšte došao na vlast. On je morao da potpiše da će sve ono što je prethodna vlast uradila ostati na snazi, svi ugovori, i da će čak... u tom pravcu sarađivati dalje. I tako je došao, naravno, na vlast. Da. E, slušaj, Šole, ja sam skoro ovde u Nemačkoj razgovarao s jednim taksistom, a je Albanac, s Kosova. Dobro. Dobro, on je jednu stvar je u pravu, kaže, pričaš ti albanski, kažem, ne pričam. E, kaže, ja pričam srpski, znaš. Da. Kaže, dobro, rekao. Pa rekao, šta su nam, kaže, uradili, sad treba mi ponovno da se pokoljemo, razumeš, zbog drugih, jel tako? Tako zbog je, drugih. Tako je. A kaže, nemoj meni, brate, kaže, idi tamo ko je dobio pare, dobio kako se zove, njihov... Haradinaj i ekipa. Ova zmija, kako se zove. Haradinaj, Tači, ko? Tači, kaže, idi Tači ovima koji su dobili pare, kaže, njima se javi, razumiš? Mi smo, znaš... Mi da, upravo to, da. Narod obični koji... Naravno, narod obični sirotinja koji... Zataš koji će da se poubija između sebe. Naravno, tamo vlada glad, nezaposlenost. Drugo što se tiče hapšenja ovoga Šešelja. Da. Ti znaš da je svojevremeno kad je hapšeno, ne hapšeno, ali da je bio problem da su Nikolića, kad su odlučili da isporuče Šešelja, da su Nikolića vodili i tako dalje. Dobro. Privodili radikali tako. Da. Tako da, ko zna šta će sad da bude? Naravno. Sad je možda situacija još gore, ali čovjek je strpio, ništa mu nisu dokazali, nijedan znači ništa. I po meni oni apsolutno nemaju nikakvog osnova. Evo, ti si preko, reci mi, evo ja ovdje imam jednu vest od juče, anketa u EU, znači anketa rađena među stanovnicima Evropske unije, i oni kažu ne, nikako Srbija u društvo Evropske unije. Pazi, građani Evrope nisu za to, hvala Bogu, i da nisu, ja sam to rekao da... Pa nisu, jer oni znaju kakvi smo, nas kad bi pustili ovde, nas kad bi pustili 5% onih kriminalnih, razumeš? Mi bi im poharali čitav u EU. Pa dobro, nisi sad baš... Pa dobro, ja kažem, ali kod nas ima i dobrih i loših ljudi, razumeš? Naravno, da. Ali kod njih to nema, mi nikad nećemo biti kao oni. Ne, ja to vidim drugačije. Disciplinovani. Ja to vidim. Ne smeš da pljuješ, ne smeš ovo, ne smeš ono, ne smeš da kad ti se ide u WC, ne smeš iza drveta, ne smeš milion stvari ne smeš, znaš? Ja to vidim drugačije. Ja vidim da su oni jednu vrlo ružnu sliku u svojim medijima, prikazali o srpskom narodu i uopšte o Slovenima. Pa dobro, ima i to, da, ja mislim da je to razlog, da.
Dobro nešto, ništa čovjek. Eto tako, ništa, jedino borba. Borba, naravno, borba. O tome ćemo malo kasnije, prvo da iznesemo ove vesti, aktualnosti, pa ćemo da pričamo i o načinu kako da se borimo, da. Dobro, važi. E, hvala nešto, okay, živeo. Evo, slušao vas na telefonu. Halo, hvala. Dobar dan. Dobar dan, gospodine Šole, hvala se za. Nema ništa, slavi se, naravno. Ja bio, da kažem za Hag, da evo da krenem o Serž Bramerca. Loše mišljenje i na daljevim ostalima. Da. Tako da, a slava i hvala Slobodanu Miloševiću što je branio Srbiju i mnogo me sramota i žao mi za našeg generala Mladića što su ga tamo isporučeni. Ma ne reći samo o Mladiću, naši generali vrsni, evo Lazarević i ostali. Pa je dobro jeste, ali mislim... Pravi vojnici, da. Da. Naravno, Slavice, eto vidiš, ustaški... Mogu još nešto? Možeš, kako ne možeš? Juče je bio mali nesporazum o jednoj vašoj izjavi, pa vjerojatno ću vas pozvati da vas pita, ali ja sam ovako razumela, mislim da je slušao pogrešno razumao. Vi ste stavili akcenat i nastavite stalno sa nama da razgovarate, da se vratimo pravoslavlju u tumačenju za nešto ovoj gali. I ja sam tako razlika, ništa uvredljivo i ovako. Naravno, ja se nešto družimo, ja se nešto znamo 25 godina. Ja pa sam... dobro, slušala te pogrešno razumela. Pa dobro, njegova stvar što je pogrešno razumela. Ja nisam tako razumela i mislim da... Ma neću da ulazim, Slavice, uopšte u te rasprave. Hvala vama što ste se javili, pa se čujemo. Jer mogu, tada sam još nešto kažem. Recite, recite. Pa to sa tačijem da... traži, šta traži, da tužbe napravi za... Da, naravno, tužbu protiv, pa, za ratnu oštetu i za genocid. Jer rekao ko će ga pomogne, da neće isti oni koji su pomagali u SPS-u da ruši Miloševića s ovima komunistima. Pa ne znam, vidjet ćemo. Ne znam, nije se pohvalio Tačić, Tači, kako se zove. Da. Pa ne, da vam kažem, što su više, mislim, to genocid, mi smo uradili Hrvatima, mi smo uradili... Ne znam, Bošnjacima, mi smo uradili Šiptarima, mi smo genocidan narod, mi smo najgori narod na svetu. Samo da. Problem, nemaju dokaze. Da, pa ne da nema dokaze. A dokaze koje Srbi imaju o stradanju srpskog naroda, i to se zna, ja sam jedna naletala da ljudi koji znaju, kažu da je neko, da li je iz vojske, kreirao pa slao u Hag, pa uništava ono što nije. Za odbranu srpskog naroda, pa šta je znači. Slavice, ne možeš ti žrtvu, a srpski narod je očito žrtva, ne možeš ti žrtvu da pretvoriš u dželata. To jednostavno ne ide i to ne može da bude. Jednostavno... Oni su tu radili sa Dražom, pa misle da nastavi dalje. Ne može pa ne to, možete da. Ljudi više. Da, da. I ove Vučićeve i Dačićeve prijatelje u Evropskoj uniji. Ja ih molim da nas ne primi, jer mi ne volimo da idemo u Evropsku uniju, mi hoćemo u Azijsku. Slavice, mi smo u Evropi od Bajkada. Dobro, znači, mi se nalazimo teritorijalno, da, mi se nalazimo u Evropi i ja ne vidim tu nikakav ulazak iz. Tako da. Je. Ja vidim srpski ali narod. Ali mislim za ovo pljačkanje para i to njima treba. Drugo, u Evropi živi praktično skoro isti ovoliki broj ljudi kao što živi u Srbiji, Srba žive po evropskim zemljama, po okolnim zemljama i u Turskoj i po raznim kontinentima. Tako da, Srbi su svetski narod, Srbija je u Evropi, otkad sebe, otkad postoji. Kultura Srbije se prepliče sa evropskom kulturom. To što oni žele ovaj narod da omalovaže, što žele da izvrše na njega pritisak, da bi ga polomili, da bi ga oporobili, da bi ga pretvorili u koloniju, to je njihov problem. I naravno, oni primenjuju razne svoje taktike, ali to ne može da im prođe svakako. Pa ne može da vam kažem. I oni hoće da podižu kredite koje će da raspodela u platu ovo njihovo. Mislim, em su nas zadužili. Em nam raspodali našu ličnu imonu koju je narod gradio, radio i gradio. Da. E pa gospođa Đukićka kaže za Milutina Mrkonjića. On je radio i gradio. Narod je Đukić radio i gradio. Da. A ko je raspravio, taj mora da nije imao pravo, morat će Boga mi da vratite sve što su raspravdali, pokrali, počevši od Tita Boga mi, kad je upao i zavladao na, uz pomoć kriminalaca. Da. I hvala vam, puno pozdrava. Važi, puno pozdrava, Slavice, živjeli, da. Zatim imamo
9000 ljudi višak u organima uprave. To je, znači, vest od juče, radi se o Kori Udovički, znači, žene koja je 8 godina radila u MMF-u, sada je ovde, naravno, ona brine kako da vlada zaradi još dodatnih 110 miliona, pa su onda ljudi izračunali, ako 9000 ljudi ostane bez posla, puta 12 meseci, puta plata, puta ovo, ono, napravit će tih 110 miliona i to je to. Naravno, ljudi, ja se gledam na stvari ovako. U Srbiji postoje tri administracije. Prva, ona stara administracija, to je ta komunistička administracija. Druga, to je ova partokratska, znači ova koju smo stekli od 2000. godine na ovamo. I treća, to je ova savremena, evropska, znači koju predvode ovi ministri koji postavljaju razni svetske institucije kao što su MMF, kao što je Brisel, kao što je i tako dalje. Znači imamo ovde te sve savjetnike koje imamo po raznim kabinetima koji su iz inostranstva, koji su školovani preko ili naši Srbi koji su došli od preko da vrše te, da budu izvođači tih radova. Znači imamo tri vrste administracija koje, eto, koegzistiraju sad u ovo vreme praktično i čine tu jednu kastu koja vlada ovom državom. Njih uopšte ne interesuje reforma našeg društva, njih uopšte ne interesuje da se Srbija se stavi na noge, da ojača, da vojno ojača, ekonomski da ojača, pravno da ojača, jer jednostavno to njih ne zanima. Njih zanima da je Srbija u stalnom jednom ropcu, da je u stalnom jednom problemu i naravno održavanjem te krize ovde u Srbiji oni će večito moći da kontrolišu Balkan. Znači, Srbiji je jedno stradanije predviđeno i držat će nas u tom ropcu, držat će nas u toj nestabilnosti, držat će nas u tom, da kažem, položaju nestabilnosti i nesigurnosti, dokle gotovo njima bude odgovaralo. Jednostavno je tako. Mislim, praktično sve se radi da tako bude. I nama su uništili sve sisteme, uništili su nam državu, uništili su nam osnovne postulate države kao što je vojska, kao što je policija, kao što je zdravstvo, kao što je školstvo, kao što je privreda, kao što je ekonomija. Tako da mi kao društvo uopšte funkcionišemo ad hoc od danas do sutra. Nemamo nikakav plan, nemamo nikakvu ideju. Što se tiče političke ideje u našem društvu, ona uopšte ne postoji, jer ideja o liberalnom kapitalizmu ili ideja o ulazku u Evropu, to uopšte nisu ideje. To su jednostavno mantre, manipulacije, laži. Oni se samo kriju iza tih priča, a u suštini država se non stop sve više i sve više i sve dodatnije destabilizuje. Ako uđemo u prodaju ovih državnih resursa kao što su elektroprivreda, kao što su telekom, kao što su naša rudna bogatstva, kao što su naši resursi voda i reka, mi smo jednostavno jedna destabilizovana kolonija, jedan narod koji je totalno u ropstvu. Sada idemo dalje. Znači, poplave, juče smo imali temu poplave u Golupcu. Naravno, sve je zatajilo, odbrana. Naravno, nije postojalo ništa, jednostavno kiša je prestala, ljudi su se samoorganizovali, čiste taj grad, slično se dešavalo i u Novom Sadu. Eto koliko ova država na kom nivou ne može isfunkcioniše, ne može isfunkcioniše na nivou zaštite od poplave, zaštite od grada, zaštite od suše, navodnjavanje. Mislim, stvarno katastrofa. Jedino šta umeju da urade, pošto ne umeju da naprave dodatu vrednost, a ne umeju naravno na ovako nestabilno tržište da dovedu ni investitore, jedino što umeju to je da pljačkaju narod, izmišljajući razne fore i fazone, razne dažbine, da umanjuju plate i penzije, eto sad i da otpuštaju ljude. I to je sve što oni umeju da urade. I naravno da plate zelenašu kamatu i da ih zelenaš pohvali pred narodom kako su oni idealni jer su platili. A u stvari nisu platili oni. Platili smo mi tako što su nam ovi oteli od usta. Za danas dodatne nove vesti. Mada smo ih već malo spomenuli ovde kad se javila ova slušateljka. Znači, anketa. Znači, Dveri 6,6. Znači, procenata, što naravno po meni je netačno, jer kad su oni to objavili, to znači bar duplo. Tako da,
da priča ide u dobrom pravcu. Bez obzira, znači ona stara srpska izreka što više stisnu, to više i oskoči, je u stvari realna. Imamo zatim Zorana i Vučić u Albaniji. Zorana tamo, naravno, kao predstavnik trilaterale, kao neko ko jednostavno niko ne može ni da razreši pozicije koju vodi, a niko je nije tu odavde ni postavio, nego je postavila ta međunarodna organizacija. Ona ide tamo i tako pravi dogovore za gradnju pruge, puteva i tako dalje, povezivanje albanske praktično države sa srpskom. I naravno, o našem trošku, odnosno ulaganja, su zajednička. Idemo dalje. Vremensko razaranje Srbije, znači vidimo šta se dešava. To smo već radili, tu temu, vezano za poplave, suše, gradnu odbranu i sve ostalo. Zatim imamo Angela Merkel, da. Angela Merkel dolazi, Vučić se hvalio kako će ona, eto, čak i da prenoći u Srbiji. Mislim, dobro, ajde, dolazi, ipak je ona jedan političar na visokom nivou, jedne silne zemlje koja je Nemačka. I naravno, Nemačka je zemlja koja sa nama ima najjače odnose u smislu trgovine, poslovanja, ulaganja i tako dalje. I naravno, postoji sada jedna inicijativa gdje se od Angele Merkel zahteva da Angela Merkel ode lepo u Kragujevac, u Šumarice i položi cveće i pokloni se srednjim đacima u Kragujevcu. Ako naši predstavnici odlaze preko susedne države i svuda se izvinjavaju, klanjaju i praštaju, pošteno bi bilo, jel tako, i da se za svoje zločine, odnosno za zločine Nemačke, Angela Merkel pojavi u Šumaricama i položi cveće i pokloni se srednjim đacima u Kragujevcu. To bi, bar, eto, to bi po meni bilo najminimalnije nešto što bi ona mogla da uradi. Zatim imamo Nikolićeva platforma o Kosovu. O toj Nikolićevoj platformi u Kosovu već se pričalo u zadnje vreme. On je navodno ponudio da nađe neko rešenje koje će on predložiti vladi, pa zatim eto eventualno da taj njegov predlog ide i na razmatranje i na skupštinu. Međutim, koliko vidim ja ovde, najnovija vest koja je plasirana iz vlade je da je Nikolićeva platforma u stvari van ustavna. Da ona, znači, ne podleže ni tim kriterijumu da je u saglasju sa ustavom, što znači da je automatski samu sebe eliminisala. E sad uopšte ne razumem kako je predsjednik radio neku platformu za koju je verovatno mogao odmah svog savjetnika da sazna da ona nije u skladu s ustavom. Tako da definišemo ovu priču o platformi kao jednu političku priču za dnevnu upotrebu, za lokalnu upotrebu ovdje u Srbiji, da eto kao i on nešto na tom planu radi. Da li radi, osim eto, kažem vam, podnoseći ovakvu jednu platformu koja je napred osuđena na propast jer nije po ustavu, ne znamo, vidjet ćemo dalje. Znači eto, dragi moji slušalci, to su aktuelnosti, to su vesti, to su događaji. I sada ostaje da se javljate, zovete, telefon znate, 361-5361, znate Skype adresu, pa da recikliramo. Da vidimo šta je ovde istina, šta je nebuloza, šta je mantra, šta su vesti iz nesvesti i tako dalje. Pa vas ja pozivam, a za to vreme ja ću samo da dovršim svoju kaficu, znači za nekih 4-5 minuta ponovo smo u programu, a vi razmislite. I evo nas, nastavljamo emisiju Reciklaža aktualnih vesti. Da, vesti ima raznih i naravno, njima možemo da raspravljamo i da ih posmatramo i da ih recikliramo. Osim pojedinih vesti, a to su one vesti iz nesvesti koje jednostavno čovjek ne zna šta o njima da misli, a najbolje je da ništa ne misli. Jer upravo politika nekih ljudi iz vlasti je šizofrena. A kad uzmete kao normalan i zdrav čovjek da razmatrate nešto što nema logike i nema blage veze sa životom, onda jednostavno dolazite u opasnost da počnete da preispitujete svoje zdravlje. Na primjer, recimo, grad uništio je Ivanjički okrug
pao je tako tamo, pobio svu tu malinu, svo to voće. Naravno, ljude koji se bave proizvodnjom maline, grožđa, koji se bave proizvodnjom jagoda i tako dalje, koji imaju one plastenike, sve je to grad razorio, polomio i rastorio. I naravno, veliki predsednik vlade Aleksandar Vučić gostuje na B-92, pošto nema više helikopter, pa nije mogao da leti do Golubca, da prikaže tamo kako spašava ljude od one poplave koja je tamo vladala te baš večeri kad je on gostovao na B-92. On priča da je problem protivgradne zaštite nastao zbog sledećeg. Navodno, on je nudio raketašima, tako se zovu, znači raketaši, tako se zovu ljudi koji ispaljuju protivgradne rakete, on im je nudio 2400 dinara nadoknadu za to što rade, a oni su tražili 4000. A on, znate, kad on kaže ono, a ja ne dam pare, kao da su pare njegove. I šta sad dešava? Naravno, rakete su stigle u te neke centre za vareno delovanje, znači, i nisu podeljene ljudima na terenu, jer ljudi nisu potpisali ugovore. I sada ispada, zbog navodno alavosti tih ljudi koji se bave ispaljivanjem tih raketa, da je ta šteta nastala eto zato što oni nisu hteli da prihvate njegovu ponudu, odnosno tražili su više. A onda se desi, kad saberete celokupni godišnji trošak koji se da tim ljudima za ispaljivanje tih raketa i kad saberete štetu koja je napravljena poljoprivrednicima, odnosno proizvođačima maline, jagoda i grožđa, dođete do zaključka da je šteta stotine puta veća nego što bi bila šteta da im je platio 4000 i podelio rakete. Znači, jedna administrativna glupost zvana ugovor i podela i distribucija tih raketa koštala je srpskog seljaka ove godine celokupnog roda. I sad zamislite čoveka koji se bavi time i od tog posla živi celu jednu godinu, da je doživeo da za jednu noć izgubi sve. Samo zato što, eto, nisu hteli da prihvate ponudu od 2000, navodno, od 2600 dinara, nego 4000. Ja vam kažem da to je laž, da je to manipulacija, da je to mantra, da je to, naravno, predsednik vlade izmislio u momentu da bi se izvadio iz situacije, odnosno da bi se izvadio iz toga što država ni u jednom segmentu ne funkcioniše normalno. Slušala vas na telefonu, pa ću vam onda reći i o situaciji kako država nije isporučila poreska rešenja, odnosno rešenja o porezu, i kako sada maltretira narod što nije samovoljno uplatio porez. Dobar dan, slušalac. Slušalac na Skype-u nek sačeka, a slušalac na telefonu, izvolite. Drago mi da si uspešno se teleprontovao u studiju. Jesam, uspeo sam, da. Znači, akumulatori su ti puni, je li tako? Nije ovi vazduho, kako ka, ne, vazduhoplohovi. Pa vazduhoplohovi rade na akumulator. Dobro. E, zamisli ti da će taj čovek da nam predvodi ekipu koja će da radi na promeni ustava. A to je inženjer Babić. Inženjer, da, mašinski. A to je inženjer aviogenetike. On je čudo. Čudo čoveka. I on tumači da li je platforma u skladu sa ustavom ili nije. Tako. Joj, Bože, pomozi. Ma da, ma. I pusti kišu jače, bar da spere te gluposti ove, da ne vidimo više to. A nema te kiše, nema te kiše, dragi moji prijatelji, koji može ovo da opere. Ovo mora narod da očisti i to motkama, ne vredi. Pa ja ne znam da li ćemo imati toliko dovoljno motki. Bolje da pređemo na štangle, a ne metal. A ne znam, ti si sad malo grublji od mene, ali verujte... Ne, nisam grublji, izvinite mi se, molit ću fino, ja sam samo predložio za finije i ekonomičnije metode. Ne, ti si u skladu sa tim da je on mašinski inženjer predložio jednu mašinsku štanglu, to si misli? Jeste, jeste. Da, dobro, da. Oruđe, ono, u skladu sa diplomom. Da. I on to sve tumači. Pa ja ne znam, ja bih se zamolio da ne talasaš mnogo... Jel može da
potopimo ovaj Beograd na vodi i slične stvari, pa će, sad ćemo mi sa ovim. Pa onda znači, ćemo svi da sednemo u ove vazduhoplove i da odletimo. Pa mi smo već na putu da odletimo. Da. Sa Korijanci su se komili na sve nas i ima da nas podava. Kako se zove ovi vanzemljaci? Vanzemljaci, a ima se još jednu novu rasu ljudi koji se pojavili kod nas, to su Štakorijanci. Štakorijanci? Štakorija. A to ovi što rade u SS distribuciji, jesi to ti? Ma ne samo ti što rade u elektrodistribuciji, to su svi ovi koji rade u javnim državnim upravama. Da, čuo sam, kaže, rade Štakorijanci, rade U... Ma rade šta ko hoće, kao Štakori, brate mili, nas grizu sa svih strana, niti nam dostavljaju valjano poreska rešenja i kad ostaviš i poreska rešenja, ti se nađeš u čudu šta je. E, a sad zamisli ti, evo, sad sam pričao o toj jednoj gluposti vezano za te rakete i za odbranu, ali tako? I sad ti zamisli sljedeću glupost. Sutradan, znači, padne grad, pobije sve. Oni sutradan kažu, hitno ćemo to podeliti. Onda dolazi demant i kaže, pa dobro, sad grad je pao, što sad da žurimo? Sad imamo vremena. Naravno. Ma ima vremena da se čeka do sljedeće... Do sljedeće grad. Ma do sljedeće godine, jer ovo se grad uradio, oni uništije sve što je mogo da uništi. E, zamisli, ali odmah sljedećih dana si opet imao grad, jer ovo je maj mjesec, prelomni mjesec između leta i proleća i naravno dešavaju se... A kako da ali, tuku gradonosne rakete u gradonosne oblastke kada u tim oblastima žive naši političari zajedno sa našim dubokim grlom? E, sad to si ti rekao, ali pazi što meni kažu drugi ljudi, kažu ovako, Šole, te rakete ne mogu da se ispaljuju bez saglasnosti centra za nadgledanje neba. Mislim, znaš, aviosaobraćaja. Ovo je euro nebo. Ne, vazdušnog saobraćaja. I onda ja kažem, pa dobro, brate, valjda postoji neki termin kad nema preleta pa će da pusti. Kaže, ne, postoji puno preleta u Srbiji za koje uopšte nisu, da kažem... Oni nadležni. Oni nadležni, da. Misliš na preletanje stranke u stranku, menjanje peruške. Da, između ostalo... To su to ptičice koje letko lete, a često prelete, onda menjaju perušku. I onda naleti kruna gluposti i događaja priča o poreskim rešenjima koje nisu stigla građanima. I onda se javljaju ljudi iz poreske uprave, i to direktor, ja mislim, celokupne poreske uprave, kaže obaveza svakog građanina je bila da uplati. Da plati paušalno unaprijed svoje obaveze, a da li je to valjano ili nije valjano, to ne ulazimo u te gluposti. Da, oni će posle da vam isporuče razliku, da. Pa šta mi plaćamo tu? Koji porez plaćamo? Pa nemam plaćamo pojma. Porez na glupost. Nemam pojma, veruj mi. Ali... Porez na glupost, porez na idiotizam. I onda naravno... Se radi, ja mislim da vređa i razum i pamet jednog idiota. Da, pa naravno. Klasičnog idiota, klasičnog debila koji je intelektualno i mozano zaostao, mi to plaćamo. I mi čutimo i dozvoljavamo to da se nama radi. A dobro, ja vidim, naravno, dovedeni su na vlast ljudi koji su ometeni u razvoju. Samo je poenta... Mi smo ih doveli, ali mi moramo da iskidamo. Pa naravno. Ajde, ne ulazimo u tu polemiku, jer mučna je ta polemika, jer mi čutimo kao narod i alveriramo i svakačastiramo svima njima. I onda, gde smo mi tu? Pa ne znam. Mi smo sami krivi, mi moramo da se pobunimo, a dobro, ne da ćutimo i da dozvolimo njihove gluposti. Ali bitna dobra vest je da su Dveri sa 6,6%, a veruj mi da je to duplo čim su ovi priznali toliko, prešao cenzus, znači sigurno ulazimo u parlament i to je pravo... Ma što se tiče tih anketa i svih tih umjesničkih slika, da. Ja mogu tebi da nacrtam umetničku sliku da ovi imaju 1250%, a da Dveri nemaju ni 1% ili da... Ali hoću da ti... Napišem šta hoću. Hoću da ti kažem kad su priznali za 6,6%... Ma nisu oni to priznali. Oni su to čisto ajde zamažemo oči, jer ako pogledaš, ta anketa je rađena među njihovim pristalicama. I oni ako u svojim redovima, ako u svojih pristalica dobijaju 50% podrške, od ukupno tih njihovih ljubitelja. Onda ništa drugo ne treba nego da podnese ostavku. Da, pa oni su onda pali ispod 25%. Duboko grlo treba da podnese ostavku jer ako njegov kadar ne voli. Da. A oni ne izlaze mu iz analnog otvora, onda o čemu tu pričamo? Da, da.
Jesi ti... Samo jedno je gomilo i laži koji je on non stop mantra, više ne zna ni šta priča, ni kako priča. Jesi ga gledao na B92? Nisam mogao da ga gledam. A nisi gledao ni svega toga. Nisi gledao ni reprizu. Zato sam ga i nazvao Duboko grlo, to je, da bi slušalci znali, od ranijih godina naziv jedne američke porno zvezde. Da. Duboko grlo i vrele usne, to su njegovi epiteti koji on s pravom zaslužuje. Da. I nijedan drugi epitet nije zaslužio. Da. Pojavio se priča on plaši mečku sa sitom, hoće da podnese ostavku na stranačke dužnosti. Spasio bi ovaj narod kad bi podnio ostavku na sve funkcije. Ne samo na stranačke, za stranačke me bi baš briga. Ne, ali to su sve njegove bre... To su sve njegove mantre, laži i... Naravno, manipulacije. Mlaćenje prazne slame. Ljudi, ta priča o varenim parlamentarnim izborima, kao i ta priča o rekonstrukciji vlade, kao i ta priča da će onda napusti stranku, to su u stvari sve manipulacije kojima on pokušava da ublaži pritisak koji trpi. Jer onog momenta kad bi mi shvatili da on nema nameru ništa od toga, samo malo, shvatili bi da je u stvari on u stvari jedan totalitarni vođa, odnosno izvođač radova koji zastupa jednu totalitarnu okupaciju koju nema nameru da promeni. I mi bi samo glumac, jedan naravno, koji glumi nešto. Mi bi se drugačije... Stari hit, Zdravka Čolić, izvini što te prekinu, živi su u oblacima malo. Da. On živi u oblacima svojih zabluta, prevara, a ono što je najgora stvar, velika većina naroda u ovoj zemlji Srbiji, njemu veruje na te njegove gluposti. Znam, ali kad prebaciš ti te njegove zablude gde on živi u oblacima i kad spustiš te njegove zablude na realan život građana, ti shvatiš da se u Srbiji nikad gore nije živelo. Nikad gore. Gdje god ti okrene se i dovoljno da pitaš čovjeka kako si. Znam, ali mi plaćamo... Mi ovdje dobijemo jednu te istu priču. Ljudi cvile. Nikako kaju ne žale se, ljudi cvile. Naravno. Od težine svojih obaveza, od nemogućnosti normalnog života. Naravno. I mi slušamo te koje kakve mantre njegove gluposti, zato mi se gadi. Ne mogu da uključim televizor, da pogledam ništa drugo, jer gdje god okreneš, on iskače sa malog ekrana. Da. Strah me da mi ne počne da iskače iz praznog frižidera, ili ne daj Bože da mi iskoči iz kreveta. Nisam homoseksualac, ne trpim takve osobe kao što je on. E, Ljubo, zamisli... Doći će se nekome će iskočiti iz kreveta, neko će da poskoči u krevetu i doći će do svega i svačega. A zamisli, molim te, na pitanje voditelja, da li je emisija vezana za njegov intervju ili emisija koja sledi, to jest Kesićev 24 minuta, koja će imati veći rejting, on je brzo odgovorio tako da niko nema veći rejting nego emisija Parovi. Svi si ti kretena. Pazite. Dobro je rekao. Da, ali hoću da... Zato je on učesnik u tim Parovi. Pa da, zato to hoću ti kažem, gde je čovjek našao sebe, gde on gleda rejtinge, gde on gleda, šta on gleda i šta on smatra, pazi ti šta je on rekao, pa to ja mislim da ne bi palo na pamet nijednom da kažem, ispod proseka čoveku da padne na pamet da odgovori na taj način. Mijana Bobić Majsilović da. U svom autorskom tekstu dala je jednu fenomenalnu misao za koju se stvarno divim. Da. Kratko i jasno je rekla, kaže, žene su kurve bez mozga, muškarci su bez muda i bez znanja. Samo jednu grešku je napravila. Da? Trebalo je da kaže da su i muškarci bez mozga, bez muda i bez znanja. Jer nisu sposobni da pokrenu ništa. Da. To je njegova slika. Opis celog kompletnog stanja, zahvaljujući upravo tom degenerativnom tipu. Ne mogu drugačije da ga nazovem. Naravno, da. Ali opis stanja naše nacije, našeg naroda koji živi ovdje u zemlji Srbiji, bez obzira na sve razlike, ipak smo svi skupa ljudi. Jer mi nemamo mozga da se pokrenemo, nemamo muda da stisnemo, da kažemo nećemo više da te trpimo Aleksandru Vučiću. Dosta je bilo ponižavanja. Dosta je ponižavanja. Gde je Aleksandar Vučić bio kandidat na godišnicu NATO bombardovanja? Koga je on pozvao od tih istih ljudi i njegove prijateljske NATO alijanse da dođe, da izađe na lice mjesta, da oda počast tim istim ljudima koje su pobili njihovi vojnici? Da. I sad ovo što Vladislav Jovanović, bivši ministar inostranih poslova SR Jugoslavije, poziva Angelu Merkel da dođe u Kragujevac. Greši. Nije njoj mjesto ni u Kragujevcu, nije njoj mjesto ni u Srbiji. Ona je unuka
istog tog fašističkog vojskovođa koji je gazio čizmom ovde i ubio. On je bio pripadnik Trećeg rajha, ona stvara Četvrti rajh i ono, elementi s kojima ona barata sa Srbijom su poniženja i ucene ovog srpskog naroda. Ne političkog establishmenta, mi nemamo nikakve političke lidere. Mi imamo najobičnije sluge briselske pudlice i šrafske pudlice. Tako je, Ljubo. Ali ne treba da nas ponižava. Da li je Vučić pozvao američkog ambasadora da izađe na mesto stradanja bilo kojeg našeg civila koji je poginuo od američkih bombi? Pa dosta smo mi glumili neku pudlicu, no dosta smo ćutali. Jel imamo mi kao narod mozga i muda i znanje da kažemo dosta? Važi, Ljubo, ništa, hvala ti, poruka tvoja vrlo jasna, pa se čujemo, čovjek. Sve najbolje. Sve prijatno. Najbolje, živjeli slušalac na Skype-u. Alo. Dobar dan. Pomaže Bog, Čedomir ovdje je zao šale. Bog ti pomogao, Čedo, eto, ovaj, tu si. Jeste, tu sam. Kaži. Evo, imamo neko saopštenje. Imali smo zakazanu tribinu sutra za 19 časova u opštini Voždovac. Dobro. I ta je objava i na Facebooku i svugde. A pre 10 minuta sam dobio informaciju da je predsjednik opštine javio našem oblasnom rukovodiocu ovamo za Voždovac da je otkazana, da se tribina otkazuje zbog navodnog prokišnjavanja sale u opštini Voždovac. Pa tako da ljudi koji su mislili da dođu na tribinu, jer je poslato dosta i poruka i svega, da znaju da je otkazana tribina. A oko toga ćemo još vidjeti šta je iza svega toga. Da. Da li je stvarno prokisla opština Voždovac? Ja verujem da jeste. Da, verovatno. Ja verujem da jeste. Ja mislim da je SNS na vlasti tamo već drugi mandat, ja mislim, je li tako? Da, pa izbušena. 6 godina, da. Pa tu oni su nekad šenlučili, pucali, svadbe, vamo tamo, ima svašta tu nešto, da. Ništa. Da, ma da, važno je da njihovi predsjednici opština uspevaju da kupe 11 nekretnina kao ovaj u Zemunu, 11 nekretnina za nepunih godinu dana, to je bitno, a to što mu sala u skupštini prokišnjava, to kakve to veze ima, dragi moj Čedomire. Nažalost, tako je. Da. Šta ti kažem, vi na Voždovcu, ipak vi to proverite, ali ja mislim da to prokišnjava. Svakako ćemo proveriti, to je sad samo kratka informacija, ako budemo provereni ćemo detaljnije da opišemo celu situaciju, da se ne bi sad izletali dok ne proverimo da li je stvarno prokišnjava. Uzmi ti tamo probaj da napraviš i neku reportažu, nešto, vidi šta se tamo dešava to. Uradit ćemo. Važi, Čedo, hvala ti. Uzdravlje. Javi se, važi, živjeli. Pa da, naravno, važno da oni uspevaju da kupe 10 nekretnina, 11 nekretnina, što njiva, što livada, što šume, što kuća, što stanova, što lokala u toku godinu dana svog mandata, a to što jedna opštinska sala gdje se održavaju sastanci opštinskih da kažemo poslanika, to nema veze. Nije to ni bitno kad je ovako i onako predsjednik opštine donosi sve odluke valjane i kako treba. Naravno da je Ljuba u pravu da ovaj narod mora da se organizuje, mora sam o sebi da brine, jer očito je da niko nema niko ne brine o ovoj državi i ovom narodu. Jednostavno, država je upropaštena. Eto šta da vam kažem, ako jedan običan sistem odbrane od grada ne može da funkcioniše jer su ljudi bukvalno nesposobni da se izorganizuju. Ako jedno poresko rešenje ne može da se pošalje na vreme ljudima da izvrše uplate, šta da vam kažem, ova država ne funkcioniše. Ako ne funkcioniše po tom pitanju, po takvim malim, da kažem, eto, opština Voždovac ne funkcioniše jer jednostavno prokišnjava je sala za sastanke skupštine. Znači, šta imamo da pričamo vi? Znači, ova zemlja nema domaćina. Nema domaćina, nema ljude koji mogu da organizuju ovu državu da funkcioniše. Znači, narod mora sam da se organizuje. Naravno, da izvrši pritisak, da se raspišu vanredni parlamentarni izbori,
da se na vanrednim parlamentarnim izborima ponovo premere snage tih ljudi, da vidimo da li oni stvarno imaju tu tih 50% koliko su u ovoj anketi naveli i da li stvarno ovaj narod je prevaren u predizbornoj kampanji od strane SNS, gde im je obećavano sve i svašta, na kraju priča promenjena, ili ovaj stvarno narod jednostavno zaslužuje takvu vlast. Nemarnu, nedomaćinsku, izdajničku, kolaboracionističku, sebičnu, samoživu, koja samo gleda sobstvene interese i ništa drugo. Naravno, što reče slušateljka Rada, oni su krali i dok je država imala i dok je imala što od državi da se otme, odnesi i ukrade, ovi sada otimaju od naroda. I naravno, takođe mi se sviđa Vučićeva izjava vezano za ugovor sa Evropskom unijom, gde naravno Evropska unija nas je pretvorila u jedno tržište, jer oni ovde mogu da uvoze sve. Znači, jedan uvoznički lobby ovde koji hara, koji upropaštava srpsku poljoprivredu, privredu, uopšte proizvodnju. Jesu potpisali Đelić i ekipa. Ali šta ste vi uradili na tome da taj ugovor onesposobite da postoji i da funkcioniše? Dobar dan. Halo, slušalac. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Ja samo slušam ovo o čemu pričate, ja samo mogu da kažem da taj gospodin, to je samo jedna amputirana žrtva rata emocionalno nezrelo. Da. Mislite... Recite, halo? Da. Recite, izvolite. Ovo što sam slušao sam pa sam rekao za to. Onda da se nadovežem, sada je prava situacija i pravi trenutak. Mi Srbi ako vidimo ovo. Da? Da uđemo tamo gde treba. Da osvojimo Kosovo. Zato što nama stoji iza leđa sada Ratko Rus. Da. Ako to sad ne uradimo u ovom trenutku, mi smo izgubili sve. Da. Ja ne znam šta vi mislite ovo što ja kažem, ali da stalno vas slušam. Da. I ja mislim da je ovo pravi trenutak da nešto uradimo. Pa naravno, ja sam to... Ako ne uradimo, mi smo mrtvi. Naravno, ja sam to slušalcima ispričao kroz jednu jednostavnu priču. Jednostavno pošaljete dete u pekaru da kupi hleba. Dete dođe pred pekaru, pekara ne radi i on ostane da stoji pred pekarom. To nije rešenje. Znači, dete treba da ode u drugu pekaru i da kupi hleba. Što znači? Da ako mi ne nalazimo i ne nailazimo na saradnju i ne vidimo interes svoj i ne vidimo taj hleba u toj Evropskoj uniji i u celoj toj prozapadnoj priči, mi treba se okrenemo onoj priči koja realno postoji. Odmah je tu. A to je ta Evrazijska unija, to je ta Rusija koja je stala na noge i to je to. Ne vidim razlog zašto Srbi trebaju da lupaju glavu zbog američkih interesa, interesa NATO pakta, globalističkih interesa, kad oni uopšte nisu u saglasnosti sa srpskom ni kulturom, ni istorijom, ni uopšte sa životom koji mi ovde živimo. Ja sam pričao, tvorac Evropske unije, tvorac te, da kažemo, mantre i manipulacije, on je jednostavno zamislio odnose između zemalja na tom ekonomskom nivou. Znači, trgovina, promet, robe, sredstava, ljudi, znanja i tako dalje. Ali nijednog momenta nije vodio računa o tome koji narodi sve tu pripadaju i kakve su odlike, odnosno osobine, odnosno karakteristike tih naroda. I nije ni čudo što je Evropska unija pukla na Grčkoj, što će pući na Portugalu, što će pući na narodima koji nemaju taj, da kažem, način razmišljanja o svetu kao što ga imaju Anglosaksonci, kao što ga imaju Germani, kao što ga imaju Francuzi. Znači, jednostavno, to su drugačiji narodi, ljudi koji ne vide u materijalnom svetu sve. Oni vide svet sasvim drugačije, vide ga kroz duhovno, kroz kulturno, vide ga kroz... Znate, biti slobodan znači imati svoje neko vreme.
Ne možete vi sve svoje slobodno vreme i svu svoju slobodu upotrebiti za rasticanja. To neko može, iako je to njegova životna odluka, ja to poštujem, to je u redu. Jel ne razumete? Halo? Da, znate šta, gospodine Šole, jako lepo sam vas se slušao i shvatio. A znate šta je sad problem trenutno? Da, koji ja vidim odavde. Ja sam ekonomski emigrant. Emigrirao sam iz naše lepe Srbije po svetu i sada je trenutak da našu lepu poljoprivredu i našu lepo biohranu napravimo i izvezemo za Rusiju i za Kinu i da ne znamo da stanemo gde nam je kraj. Naravno. A niko to ne vidi. Pa niko to ne vidi. Vide, verujte mi da vide, jer da ne vide da je to rešenje, ne bi ovoliko radili protiv toga. Znate, očito je da je ovo što se radi protiv poljoprivrednika organizovano. Jer znate kako, mi smo prošle godine još pričali o tome. Nama je prošla praktično jedna cela sezona. Mi smo imali vremena da uložimo u poljoprivredu, da napravimo jedan ciklus, da izvezemo stvari u Rusiju i da već podignemo nivo naše poljoprivrede nam bar za 1 milijardu gore. Međutim, kod nas se desila kontra stvar iz političkih razloga da Srbija ne bi iskoristila moment bescarinskog izvoza u Sovjetski savez prilikom uvođenja sankcija Evropske unije prema Rusiji. Mi mjesto da smo povukli taj potez, mi smo politički sprečeni da odradimo tu priču. I ne samo što smo sprečeni, znači poljoprivreda nije dobila subvencije, nije dobila pravo da obrne taj jedan novac, da podigne svoj nivo proizvodnje, da izveze to u Rusiju i da doprinese društvu i državi, a i naravno poljoprivredi. Mi bi danas, ovo je već drugi ciklus, druga godina, kada smo mi mogli da uložimo i u proizvodnju, znači sad idemo da nadogradimo našu poljoprivredu, pa da uložimo u stočarstvo, pa da uložimo u prerađivačku industriju, da uložimo u kapacitete za čuvanje robe i tako dalje. Međutim, nama propuštena prilika iz političkih razloga, znači jednostavno čovjek koji je na vlasti u ovoj državi nije smao... Znate šta je još jako, jako interesantno? Stalno vas slušam i pratim i tresem se od muke. Da. Ove sada, da kažem, rahetle ne mogu da upute, da rasture oblak gradonosni i onda uništili tamo ko Ivanjice, gde su te maline i to ljudima. To je sram i sramota. Šta ali, je tu? Ali tu je caka, sada znači iz Poljske da uvezu. Tako ali, je. Ja sam gledao sad ovo što je u Makedoniji što se desilo. Da. I oni sad gledaju nešto tamo, neki deda Draga nešto radi i kaže onaj tamo, kaže Soko zove Orla, vidi šta radi deda Draga. Da. Ma kaže deda Draga, kaže kluni kukuruz SK4. On ga znači snimio i video šta je uradio. Da. A teroristi ušli, pokupili oružje, ušli napred. Pa to je lakrdija. Oni znaju već i koji kukuruz kudimo i šta radimo. Da. Ja moram... pa to je samo lakrdija, pa to je smešno. Ja moram da vam kažem samo, pošto ste započeli ovu temu vezano za proširenje poljoprivrede i za plasiranje na rusko tržište i samim time tako podizanje uopšte nivoa društva i zarade i tako dalje. Izvoz poljoprivrednih proizvoda iz Srbije za Rusiju ove godine je za ova 4-5 meseca smanjen za 37%. Znači da neko svesno, razumete, neko svesno razara srpsku poljoprivredu, jer srpska poljoprivreda bi bila jedan od elemenata koja bi ovo društvo podiglo u svom razvoju, naravno, naročito u svojoj nezavisnosti. Jer evo, a ne morate vi, nijedna država se nije, što se kaže, obogatila na samo grani poljoprivrede, ali svakako svaka država u poljoprivredi ima svoju stabilnost i sigurnost. Ako vi imate poljoprivrednih proizvoda za domaću potrebe, da zadovoljite domaće potrebe, vi ste automatski sebe obezbedili od najezde uvoza tih istih poljoprivrednih proizvoda. Znači, vi imate za svoje potrebe, ako stvorite višak, vi ćete to da izvezete. Ako stvorite višak, pa se pojavi ovakva politička situacija, kao što se pojavila prošle godine, vezano za uvođenje sankcija Rusiji iz Evropske unije,
vi ćete automatski da pojačate proizvodnju i da izvezete u tu Rusiju, jer tamo imate pravo bescarinski da izvezete. I vi ste onda naravno zaradili i podigli nivo svoje poljoprivrede za još stepenik gore iznad, odnosno celoj naciji državi ste doneli još jednu milijardu. Što naravno ne odgovara okupatorima Srbije. Okupatorima Srbije odgovara da se Srbija uruši i kao poljoprivredna zemlja, da nema čak dovoljno proizvoda ni za sebe, da sebe prehrani, da bi svi oni proizvodi koji sada iz Evrope ne mogu da uđu u Rusiju, uđu u Srbiju. Tako da recimo jedna Holandija koja se bavi proizvodnjom na način na koji se bavi, ja je sad ne bi opisivao, nemamo ni vremena, ona sada jednostavno trpa sve ovde u Srbiju, mi to sve uvozimo, naravno sve to nekvalitetno. Pa možete misliti 200.000 litara mleka naši proizvođači mleka bacaju svakodnevno zato što Srbija uvozi mleko u prahu. Zamislite, vidite koja, zamislite krompir. Srbija uvozi neki krompir po 3 centa po kilogramu, to je krompir neki industrijski koji je namenjen za proizvodnju skroba. I oni, mi to uvozimo i jedemo. Pored onakvog našeg krompira koji raste po Srbiji, znači poljoprivrednici bacaju krompire, krompir iz prošle godine već je pri kraju proklio i tako dalje. Znači šta sad taj seljak da razmišlja? Da li da sadi ponovo krompir? Pa naravno, ne može da ga sadi, ne može da ga proda, što bi ga bacio. Da li da uzgaja jabuku? Pa kako da uzgaja jabuku kad ne može da za Rusiju da izveze? Kako da proizvodi, prase ili bilo šta kad evo Nemcu je ponuđeno da dođe ovde u Srbiju, da napravi farme i da proizvodi 5 miliona svinskih grla i da ih onda klaniči ovde i da ih izvozi za Rusiju. A šta Srbi u celoj toj priči imaju? Pa Srbi u celoj toj priči imaju navodno, to je ideja ovog najpametnijeg Srbina trenutno na vlasti i predsednika vlade, oni imaju ideju da Srbi rade, da Srbi budu svinjari, da Srbi kolju te svinje, da rade po klanicama, a da taj Nemac ubira profit i da taj profit bude napolje. Znači, strašna je to priča, ali to nam se ljudi dešava. Znate šta, ja mislim po mom, da je ovo namerno urađeno, taj HARP sistem, da su nas uništili, i to sve tačno gađaju gde treba da gađaju, i poplave ono što su bile Obrenovci i ono što su napravili. Ja mislim da taj HARP sistem, zašto su uzeli Holanđani, ne znam koliko su miliona dolara platili Rusima da naprave zaštitu protiv toga HARP sistema, i to su ponudili našima isto, Srbima, oni nisu to prihvatili. Šta se tu radi, ja nemam pojma. Da. Ali ovo je žalosno, stvarno, da gledamo šta se radi sa našim poljoprivrednicima i sa našom poljoprivredom. To je van pameti. Naravno da je van pameti. To su stvarno jedne amputirane žrtve rata emocionalne zrele. Da. Ja nemam reći. Naravno, da. Odnos ove vlasti prema sopstvenom narodu je genocidan, ja sam to govorio i uvijek ću da ponovim. I represije i mere represije i prisile koju ova vlast vrši nad ovim narodom je stravična na raznorazne načine i na raznoraznim segmentima, da ne pričam o tom televizijskom programu i o celoj toj priči i svim tim mantrama, lažima i prevarama. Ljudi još nisu svesni u kom vremenu žive, jer da su svesni sigurno bi ustali na noge i izašli na svoje ulice. Pod broj dva, ono malo ljudi što, da kažemo, iole se nešto buni i tako dalje, pokušava nešto da promeni, oni primenjuju određene metode prema njima i jednostavno to je tako. Mi za sada... Znate šta, gospodine Šole, jako lepo to radite i slušao sam jednog gospodina koji je rekao, kaže, ja ću da uzmem bazuku, pa kaže da napravim šta treba, da napravim. Da. A ja bih rekao, ja ću da uzmem dva kolta da stavim za pojas sa onim što je rekao gospodin Šešelj, što je dum dum masi pa da mu ispadu oci. Tako ću ja isto znači za pojas to pa da krenemo. Više ja vidim da nema druge. Da. Pa mi ljudi imamo obavezu prema našim precima koji su nam ostavili državu, a imamo i još veću obavezu, a to je prema našem potomstvu. Dužni smo da ako ništa, barim predamo onakvu državu kako smo nasledili. Ako mi kao generacija i kao ljudi ovo vremenski ne izvršimo tu svoju ulogu,
pa makar ona, ne znam na koji način bila urađena, mi smo onda osramoćeni za vijek vjekova, dok istorija postoji, o nama će se pisati kao o jednom, jel tako, urušenom generacijskom propalom naraštaju. Eto, šta drugo da ti kažem? Još samo, evo, za kraj, Nikolić zove, Vučić preti, mila majko, mora se umreti. Pa dobro, da. E, može? Može, zašto ne može? Naravno, svi mi živimo sa znanjem i sa činjenicom da ćemo jednog dana umreti. Naravno da je vrlo je bitno šta smo u životu radili, šta je ostalo iza nas, a naravno bitan je i način na koji ćemo da umremo. Ja naravno sebi nikad neću dozvoliti da me bilo koja profuknjača iz sadašnje vlasti vidi pred kontejnerom. Neću nikad sebi dozvoliti da me vidi u Zavodu za socijalni rad gde kukam za pomoć od 4-5 hiljada dinara. Neću nikad dozvoliti da me vide na takvim mestima. Ja ću se jednostavno boriti i pa šta mi Gospod Bog da? Ja vas stvarno pozdravljam, zahvaljujem se i drago mi da ste se čuli i žalostno ovo što smo pričali. Važi, javite se opet, drago i meni. Ja sam taj Milo, a nisam Đukanović. Da sam Đukanović, ja bih bio tamo. Važi, Milo. Čujemo se, zovite, javite se uvek, da. Sve najbolje. Sve najbolje vama, da, prijatno. Da, tako je to, da. Pa da, narode, nema šta, vidi se jasno, imali smo tu priliku koju nismo iskoristili, ta prilika vezana za Rusiju, vezana za našu poljoprivredu. I sada imamo parametre koji jasno pokazuju da je poljoprivreda stagnira, poljoprivreda je uništena, ne postoje zaštite ni od poplave, ni od suše, ni od grada, niti od bilo čega. Naravno, neko to radi namerno, svesno. Izvoz za Rusiju je pao ovih 5 meseci za 37%, znači da se to nama. Ovde navodno se obećavaju nekakvi ulagači, neki Nemci koji će doći da gaje 5 miliona svinja. Niko ne brine o ekološkom problemu države kad se tako nešto radi. Naravno, oni ovde samo dođu, naprave pare, koje naravno mi ovde nikad ni ne vidimo, pare odu preko, mi smo ovde jedna jeftina radna snaga. I naravno, zašto recimo država ne ponudi domaćim biznismenima, odnosno ljudima koji se bave poslom u Srbiji, sve one uslove koje nude stranim ulagačima? Zašto njima ne dozvole da dobiju 10.000 eura po zaposlenom? Zašto njima lokalne samouprave ne daju takvu infrastrukturu i zemljište sređeno da oni mogu da pokrenu svoju proizvodnju? Dobar dan. Pomaže Bog, Šole. Bog vam pomogao. Zoran iz Toplice. Ja se obično ne javljam često, ali imam par dobrih razloga. Dobro. Šole junačina, neće li da nam prokisnu one zemunice što smo spremili? Neće, brate. Zemunice, neće. Ti znaš, tu ima... Čebana, suvana, sigurno. Tako dobro. Je, brate. Evo, vrhovni idiot, ja ne mogu drugačije ga nazovem, on ostavlja istoriju za sobom, jer kaže imamo mi 100 km puta da izgradimo, poziva građane Srbije da dođu u Tiranu i obrnuto. Da. Pa onaj srpski zlotvor Broz, čak i u vreme dobrih odnosa sa Enver Hođom, nikad nije odšao u Tiranu. Da. Ali je i to uradio zbog Evropske unije. A onaj njegov glasnogovornik, ne znam da li je gospođa na spisku, ti znaš za onaj spisak što je Wikileaks obelodanio, ne spisak, nego priznanje CIA, da, američkoj administraciji, u smislu, pa pogrešili smo, smo za promjenje Srba angažovali iritantne, da, debele, ružne žene, da, koje Srbi ne podnose. Da. Tako da za našu stvar ništa uradili nisu. Ali gospođa je juče najavila to stotinama kilometara puta uz ostalo. Da. Ova kiša, moj dragi Šole, postaje jako neprijatna i svašta možda nam padne na pameti. Ja ne znam kakva je situacija u Brenovcu, sve je moguće. Kladim se da ovi ludaci ništa uradili nisu, da bilo šta za ne daj Bože pripreme. Ne, nisu ništa sigurno. Jer lako je moguće da to nisu sasvim čista posla. Nije to sasvim dokazano, znam iz stručne javnosti, ali nije ni isključeno. Da vrhovni satrapi u svojoj nemoći, pošto oni ne bi da ginu, znaš, oni su navikli da gore sa džojsticima izigravaju nakir. Da. I da tako eventualno nekim zračenjima i čudima
upropašćuju male. Da. Ovo što si malo pre pričao sa ovim finim slušalcem je zaista, zaista za Bogu plakati. E, taj podatak koji si iznao Šole, to je prava reciklaža, to treba narodu u ekserima u glavu zabiti, onome narodu koji veruje u pomahnitelog demagoga, kako ga zovem, i ja mislim bespogovornog kandidata za psihijatrijski tretman, gospodina premijera. Da. Da Srbija u trenutku kad su sankcije, kada onaj velemajstor politike Sanga je Bog poslao i veliki Vladimir Vladimirović kaže i Grcima, koje hoće da pomogne, u najboljem slučaju možete računati, zna za to? Znam sve. Kada prođu sankcije na 20% vašeg ranijeg izvoza. E, to ne bi Srbima rekao, sigurno. Da. Ali Srbiji neko im ne da. Da. Neko im ne da, vrhovni mešetar. Da. Ne da, Srbima, Srbi bacaju krompir i jedu, ono dobro si rekao. Da. Krompir iz Belgije. Ba, mislim da se krstiš i nogama i rukama. Naravno, ovo je katastrofa. To je više nego katastrofa i krajnje je vreme da se zvona zbuno. E sad bi ja nešto u vezi zvona, moji dragi Šole, kako za onu vašu glavnu zbunu, koju redovno pratim, jako sam mator i umoran dosta, ali ja sam veliki pobornik radija od prvih dana, i ne samo radija, i slobodarskog pokreta Dveri. Svim srcem pomažem i koliko mogu i još će u tehničkom smislu. Obećao sam to, to mi je struka uža ovo što tiče radija. Nekad smo bili pojam i izvozili Evropu. Uređaj sad kad to nekome kažem liči na priču iz bajke, to je tako da. Bilo. E, šta se odešava s muzikom, Šole? Mi treba da se uzbunjujemo, tako, a ne zbunjujemo. Ja da. Nemam ništa protiv roka, veruj mi. Simpatičan mi je Bora Čorba, jer je na kraju kraja moja generacija, tu smo negde. A angažovani rok, a jest da je zapadnjački, ali nemam protiv ništa, mladi to vole, kad je angažovan pogotovo, mislim, preterali ste ljudi moji, jer to slučajno, šta se dešava? Dva dana sam čekao da čujem neku patriotsku pesmu koja me među prvim opredelila za Radio Snaga Naroda, to sam Milanu rekao, vidim da je reakcija skoro nikakva, da bi čuo onamo namo pred njegovu, mislim, neku reprizu, da li beše petak ili subot. Moraš da se složiš sa mnom, ovo je krajnje prijateljska i dobronamerna kritika i mislim da nije u redu da se onaj početni koncept uređivanja nečega što je muzika, što obeležava na kraju Snagu Naroda, ne kažem da to treba gustati od jutra do sutra. Da. Ali to bi moralo da bude najmanju ruku ravnopravno. Sa preostalim delom, da, da. Ja se slažem. Slažem, slažem. I da se čuje, brate, ono, znaš, ono originalu. Spremte se, spremte. Je tako? Da, da. Ili recimo stihovi onog našeg top pesnika posvećenog besmrtnom komandantu topličkog vozbenog puka. Ti znaš zato? Da, da. To treba da se čuje. Naravno, naravno. Tako. Naravno, mi treba da podižemo moral ovom narodu. Eto, na kolegijumu se dogovorite, brate, stvarno ne znam, možda je to nenamerno i verujem da je nenamerno, ali ne sme da se odešava. Da. Kažem dobronamerno, svako dobro želim. Svako živjela dobro, Srbija. Hvala, javite se uvek, živjela Srbija, naravno. Da, da, da. Srbija, slušavac, dobar dan. Dobar dan, Šole. Poštovanje. Gospodin Maksimoviću. Recite. Ne znam, teo sam da pitam, hrvatski Nemci koji su živjeli u Hrvatskoj, proterani do vreme Broza otišli, podneli su za vraćanje imovine, zahtev. To stoji zavedeno sve. U Vojvodini je bilo preko 350.000 Nemaca koji su proterani iz, deportovani iz Jugoslavije. Neki su ostali. Da će oni tražiti koji Hrvati što su tražili za povratak imovine? Nadoknadu li to? Šta vi mislite? Pa ne znam. Molim? Ne znam, ne znam. Pa, svaki ima preko hektara i nešto ove Vojvodini zemlje. Znači, oni su u Hrvatskoj podneli. Još za vreme ovaj 96-7. Zavedeno sve i stoji u Hrvatskoj. Sad će biti to će ako je to Evropa. A ne znate šta je sa sudetskim ovim Nemcima? Ne znate ni to? Ne. A znate ko je u Kočevju živio 90% stanovništva Kočevja, šta je bilo? Pa ne znam, ne znam, stvarno, nemojte... Bili su naseljeni Nemci u 13. veku. Nemojte se ljutiti na mene, ali nisam... Ne, ne, bili su naseljeni Nemci u 13. veku. Tek su došli u 16. veku podunavski Nemci koji su naselili Vojvodinu. Eto.
To sam dao da kažem. Dobro. Ne, hoću da kažem da se, ako bude se ovako ova fatutma ponovila, mi nama nema ostanka, razumete? Da, da. I pitanje je koliko će para otići da se to nadoknadi. Eto. Da. Eto. Mislim, strašno nešto, kako se zove, šta se dešava, ja znam da u Hrvatskoj su sigurno podneli. Eto, to je. Da. Još, sad sam nešto da kažem, jesam vam rekao koliko košta čišćenje ovih fekalnih i ovih, kako se zove, industrijskih voda u celoj Srbiji da se to uradi da bi se postigao neki evropski nivo u celoj Srbiji? Ne znam. 6 milijardi dolara. Da. Eto. Znači, nešto ima preče od pečega. Valjda da mi je važnija voda nego ostale stvari. Da. Nego autoput i ovo ostalo. Znate? Da, slažem se. Eto, prijatno. Važi, hvala. Evo, Aleksandra me moli da napravimo jednu malu pauzicu. Ja želim samo da se zahvalim ovom posljednjem slušalcu na ovim informacijama. Ja stvarno nisam se uključivao u te teme, ali naravno, što ne znači da neću. U svakom slučaju, zbog Aleksandre, jedna mala pauzica, malo ćemo i da promenimo koncept muzike, malo ćemo narodnjake, da pređemo na narodnjake. Znate na one moje, oj doktore, doktore i ostalo, malo ću da vas razveselim, ovo je kišno vreme, malo žali zare, jer može? Da, dobro. Ništa važi, odosmo mi na jednu malu pauzicu pa se čujemo. I evo nas, Aleksandrica nam se malo odmorila, sad ćemo nastavljamo dalje sa reciklažom aktualnih vesti. Pa dobro, malo sam pustio ovu muziku da vas malo razveselim, a ujedno i da vam ukažem koliko je u stvari smešno sve ovo što se događa oko nas, koliko je tragikomično i koliko je ta jedna partijska negativna selekcija dovela nam na vlast ljude koji zaista ne liče ni na što drugo nego na jedan cirkus, na jednu stvarno karikaturnu vlast. I naravno, da vas podsjetim da kad gledate televiziju i kad vidite zasedanje sednice vlade, jednostavno vidite da su uvek tamo i Davenport i Kirby, jednostavno naša vlada ima staraoce, jer ona je takva kakva je. I naravno, u toj vladi sede ministri koji nisu birali građani Srbije, koji su postavili određene međunarodne institucije, kao što je MMF, kao što je Svetska banka, kao što je Brisel. I naravno, ti ljudi su nedodirljivi. Šta da vam kažem, ljudi, moramo da se borimo. Nije dovoljno samo da učestvujete kao borci za slobodu na Facebooku. Lepo je to, lajkujete, kritikujete, informišete se. Naravno, lepo je što slušate ovaj radio, što se javljate, što recikliramo. Naravno, napravite i korak dalje. Pronađite ljude koji razmišljaju kao vi. Učlanite se u stranke i pokrete, u patriotske stranke i pokrete. Postanite deo tog društva koji se bori za promenu ove situacije, ove tragične situacije. Aktivirajte se politički i delujte. Dobar dan. Pomože Bog. Bog vam pomogu. To vazduhoplohovac Šole. Ovdje je drugi vazduhoplohovac Ašojić. Ja ne umem to ni da kažem. Vidiš, ja sam već trenirao. Ja sam jedno večer probao i ne ide mi nikad. I znaš kako ide? Vazduhoplohovac. Znači, posle u... Vazduhoplohovac. Jeste. Gde nađe? Pa malo ćeš lomiš jeziku. Kako je on to uspeo da pove? Svaka mu čast. Da. I to mašinski želji. A nadaren čovjek. Nema da nema, samo možda nestane. Da. Evako, prvo si počeo o protivgradnoj zaštiti. Pa nisam ja ništa počeo. I svim onim nedaćama koje su proistekle iz vremenskih prilika i neprilika. Da. Nešto razmišljam, a što to ne bi predali u nadležnost vojsci? Imamo protivvazdušnu odbranu koja, što kaže, 24 sata prati događanja i kretanje vazdušnog saobraćaja, meteo, uslova i ostalih stvari.
To je jedna stvar. Druga stvar, zašto mi uvozimo te rakete? Prvo sam iz Crne Gore, baš su oni poznati raketaši. Što ne bi naša namenska industrija to radila. Da. A zna se da to je malo bolji trening za naše vazduhoplovce i protiv vazduhoplovaca. A naša namenska industrija bi sigurno pravila bolje, savremenije i ubojitije. Da. Pa M trening, M bolja zaštita, drugo što, angažovali bi oni možda ove ljude koji se bave se do sada time, imali bi bolju protivgradnu zaštitu. A u slučaju opet NATO udara, zna se da smo njima najviše gađali NATO avione, imali bi bolju i protivvazdušnu odbranu. Toliko o tome sad, ko sluša, sluša, ko čuje, čuje, to je moje mišljenje. Jer vojska odavno to traži, ali joj ne daju. Zašto? Pa to izgleda isto kao i sa našom privredom. Da. Namerno se sve radi naopako, protiv ove države, protiv ovog naroda. Onda aj sad da pređemo na poljoprivredu. Naša poljoprivreda je odavno upropašćena. Ko je veštačkim đubrivom i pesticidima. Tako da smo mi odavno nahranjeni i prehranjeni zatrovanom hranom, sad čujem i genetski modifikovanom, pa ćemo biti možda jednog dana genetski modifikovani Srbi, ko zna. Kada bi ova država imala pravilnu politiku u poljoprivredi, da se mi vratimo na stare naše načine, da proizvodimo biohranu, pa prvo mi da jedemo tu hranu, bili bi zdraviji, snažniji, bilo bi nas više, a normalno imali bi i viškove koje bi prodavali, a ta hrana se traži širom sveta, ne samo u Evropi, u Rusiji. Pa onda se ugradi prerađivačka i ostala industrija. Eto, posla i zapošljavanja, eto, budućnosti. Naravno. Za našu decu koja masovno beže u inostranstvu, u potrazi, što kažemo, trbuhom za kruhom. Ali, naravno, to ne može. Stalno se, da ne kažem šta, strani investitori, a što država malo se bolje ne bi uključila kao i investitor i suinvestitor sa domaćim investitorima, a postoje. Pa imamo u rasejanju bogate ljude koji bi želeli ovde da otvore nešto. Što su oni nepoželjni? Možda su rogati? Tako da, mislim, ovo je, što kaže, ja mislim, vrhunac beščašća i naopake politike, ubilačke politike protiv ovog naroda. Ali to nam je što nam je. Glasali smo. Ja sigurno nisam. Jedino što sam agitovao, to je ono za Tomu Nikolića. Posle sam se izvinjavao na Fokusu, ali eto, ja sam se bar izvinio. Da. Ja sam agitovao i za Dveri. Nažalost, nisu uspeli. Možda će na sledećim izborima uspeti, jer kad bi ušli bar u Skupštinu, onda bi se čulo za njih bolje, videlo, a i valjda bi tamo nešto pokrenuli, pošto sad ova naša Skupština na sve liči, samo na parlament ne liči. Da, da. Tu poneko se zadrži u onim klupama, a 99% je, zna se, ili se bavi svojim biznisom, ili je u onom restoranu njihovom koji za sitne pare možda se jede i pije, a ko jede i pije, oni koji već imaju para, a oni koji nemaju, koji šiša? Da. Ako dobiju 5.000, koliko reče, 4-5.000. Da. A i to im je dosta. A šta nam vredi, moj Šole, vidio si sinoć,
Na B92. Da. Najavili su pola devet. Počeli su 8:50. Znači, prvo su nas prevarili da bi 20 minuta gledali njihove reklame. Pa su onda doveli tamo jednog Dusta Banliju iz SPS-a, dakle. Ba, Vulinov ovaj. Pa ne znam ko je, uglavnom bio je tu da praktično smeta, laprda koješta, tako da Glišić nije, ja ne znam da li je skrstio pola minuta. To je tek da bi oni pokazali kako su oni to tako demokrati, pa svima daju šansu. Da. Pričam ti priču. Što meni ne daju jedno 15 minuta da objasnim narodu kako ih kradu preko tarifnog pravilnika i ovih računa za struju, pa bi video koji procenat bi glasao za njih. Ali, naravno, istina ne može da dođe na TV mali ekran, a naš radio će valjda da ojača i da masovi, pa ćemo valjda uspeti da se izborimo, ako ništa drugo, da se i naš glas negde čuje. Da. A ono što si i ti rekao, čini mi se, i imaš podršku od niza slušalaca, najbolji vid protesta je protest pred RTS. Da. Jer dok se ne oslobodi RTS, neće se osloboditi Srbija, a svi smo svesni da smo mi porobljeni, a porobljeni smo tako što su nam oteli medije. Evo sad će da privatizuju sve medije. Da. Tako da porobljavanje će biti kompletno. Jer najgore je porobljavanje medijsko. Znači, da, non stop laži, prevare, obmane. A narod ko narod. Većina veruje. A oni koji nisu izišli na izbori, a njih je polovina, neka dobro razmišljaju sledeći put šta će raditi. Jer kad ne izađeš na izbore, glasao si za one koje nećeš. A oni su sad na vlasti. Tako je. Živ bio, veliki porasto. Živ bili, veliki pozdrav. Eto, drago mi je da se slažete sa praktično svim onim mojim ovde otvorenim temama. Naravno, mediji su vrlo bitni. Slušalac iz Kumanova na Skype-u. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Evo, borimo se. Evo, pitao sam kako ste. Kažem, borimo se. Borimo se, samo ne znamo protiv koga. Znamo, znamo. A? Znamo mi protiv koga se borimo. Kako ga znamo? Kako je Čika Vučko u susedstvu? Pa ne znam, on je sad bliži tebi nego meni. Pa da, čuju ga specijalci, čuju ga sa helikopter. Pa nije tamo... Znao da ga snajperke da kidne. Ali nema specijalista. Ima specijalaca, ali nema specijalista. Ima, ima. Ima. E, daj Bože da on ode kod nekog specijaliste, pa možda mu i pomognu. Slušaj. Kaži. Ima, samo mu još nije upaljeno zeleno svetlo. Stoji na žuto. A još stoji na žuto. E, dobro. Da. Da. E, naš Čika Gruja, pa avion mu ostao defekt, pa otišao u Cirih. Otišao u Cirih da vidi Ciriško jezero, on nije bio tamo do sad. Da. Pa to je samo, to je finta. Ali tu nešto se drugo pronelo, da to mu je poslednje. Halo? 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 Čuješ me? E, sad te čujem, da, bio jedno vreme si bio izgubljen, da. Jel me čujete? Me čujete? Čujem, čujem. Alo, pa nešto zajebali što kaže Šojić, internat. Alo? Da, da. Halo? Slabo te čujem, be, nešto? Pa ne znam, smanjite tamo kod vas. Jeste vi na telefonu ili na kompjuteru? Na čemu ste? Ne, ne, ja sam na telefon. A, nemam to, jedan moj majko. Aha, dobro. Recite mi, kakva je situacija u Makedoniji? Kako je tamo? Kako je Kumanovo? Halo?
ne vredi. Ovdje smo doživjeli jedan prekid, ništa. Jer imamo nekog na telefonu. Da. Naravno, Vučić je u Albaniji, u Tirani, sedi sa svojim kolegom Edi Ramom, jede pečurke, jede ribu, jede lignje i pružio mu je ruku pomirenja, vjerovatno mu je svašta nešto i oprostio, a za to vreme Zorana potpisuje ugovore o srpskim ulaganjima u projekte kao što su železnica, Tirana, Priština, Beograd, kao što je autoput, Tirana, Priština, Niš i naravno Srbija će učestvovati u tom projektu, uložit će novac i naravno jer taj put je od vitalnog značaja za Srbiju, kad bi se zezali. Naravno da su ti putevi od vitalnog značaja za NATO, jer Albanija je članica NATO-a i naravno da će NATO pakt da krstari po Balkanu putevima koje mu grade porobljeni narodi. Nisu ti Albanci ništa srećniji od nas i oni su porobljeni, samo još to ne znaju. Nisu ni Šiptari, odnosno Albanci sa Kosova, svesni još uvek gde su, mada se polako oni i dozivaju sebi. Oni su postali jedna, da kažemo, živa NATO sila koja se gura u svaki problem na Balkanu i koja će jednog momenta pretrpeti ogromne gubitke samo zato što je zastupala proameričku politiku. Jer ostvarenje projekta Velike Albanije na štetu pet pravoslavnih zemalja u okruženju je jednostavno neizvodljivo. Dobar dan. Halo. Dobar dan. Poštovanje. Opet ja. Dobro. Milo. Dobro, Milo. Šole. Molim. Pruga da je zamislio Kinez i Rus, tu će da prođe. A ovi neće da zaustave, možda pričaju što god hoće. Da. Nemoj se zanositi ljudi, bre. Jesam u pravu, nisam. Pa dobro, ima logike. Samo smanjite malo stream, pošto se meša, pa ne mogu da vas čujem dobro. Jel ste vi na telefonu? Odmah. Rus i Kinez i BRICS banka, šta se zamislili? To će da se ostvari. Grci ulaze tamo, da treba da uđu i to se sve lomi EU. Dobro. Strahe potpisuje milion puta do sada da izađu iz EU. Narod ne zna gde ulazi. Če nam kaže Vučko gde će da idemo. Da. To je sram. To je, nemam reći. Nemam reći. Ja se slažem sa vama. Samo jedna amputirana žrtva rata možda kaže tako narode. Idemo. Ko je Evropa? Pa ko je crna Evropa, ljudi? Pa da se vi smešni. Da idemo. Idemo u smrt. U propast. Znaš da idemo? Idemo, šole, brate, jednom nogom na koru od banane, a drugom u sanduk. Sve mi to znamo. Znate, nisu ovi slušalci od juče naši. Oni su vrlo dobro edukovani, ljudi su vrlo pronicljivi, vrlo zreli, pametni, znaju oni sve to. Naravno, mi se borimo da probudimo što više ljudi, odnosno reciklirajući ovako vesti zajednički, da naše slušalce, jel tako, podignemo na jedan viši nivo, da shvataju šta se dešava, da dignu glas, da dignu glavu, da se pobune. Nije, nemojte da mislite da mi to ne želimo i da ne vidimo. Naravno da vidimo, majka Rusija se digla, hvala Bogu, i bratska Rusija, kako god hoćete,
I hvala Bogu, voleli bi mi da Grčka ostvari taj svoj cilj koji ima, voleli bi mi da taj turski tok gas i tako dalje dođe do Grčke, pa da se zatim spusti vamo na Balkan, da prođe kroz Srbiju. Naravno, voleli bi mi da se napravi železnica od Grčke preko Makedonije, pa vamo da poveže se sa Evropom i tako dalje. Sve bi mi od tih koridora imali koristi, hvala Bogu, da. Ali da li je to... Da li je to interes? Znate šta još, Šole, ja ne znam zašto su Rusi, baš mi to čudno, da u njihovoj ambasadi u Skopje su povećali broj ljudstva, to mi baš nešto, ne znam, ne mogu da kažem, ne znam šta je to, baš mi smešno. Pa dobro, znate šta, da vam kažem nešto, Rusija vodi jednu politiku koja nije toliko, da kažemo, još uvek eksponirana i toliko otvorena, drugo, oni poštuju politiku, unutrašnju politiku svake države i ne žele da se nameću i da se mešaju. Oni jednostavno pokušavaju da pomognu koliko god mogu. Eto i nama su isporučili prošle nedelje 5 vatrogasnih kamiona i plus 3 vozila za transport i evakuaciju povređenih lica. Da. Znači, dobro sam informisan, a sad ispod tih cirada šta je dole, šta su nam poslali, ali sad šta će tu gospodin Vučić i Dačić da urade, da potpišu i ono za Niš, za evakuaciju i za spasavanje ljudstva, da li će da potpišu to ili neće, ja ne znam, ali isto i dalje. Pa slušam gospodin što je pričao isto pre toga, pa ne znam više šta preda pričam. Ja sam prošao ceo svet, bukvalno ceo svet. Nema ova zemaljska kugla gde nisam bio. I svi ljudi beže iz, recimo, bilo Australije, da li glavni grad je Kambera, znači iz Kambere da beže van grada jedno 10-15 km, 20 km, New York isto, recimo, da beže, nije glavni grad, ali beže odatle, recimo, jedno, dva, znači, beže od tog haosa. Da. A mi imamo našu lepu Srbiju, majku Srbiju. Da. I mi bežimo od toga, idemo za Beograd, tamo se množimo, a radimo takve gadosti da je to stvarno van pameti. Da. Treba da se opredelimo, da idemo na selo. Tu je hrana, tu ti je sve, tu ti je život, bre, čoveče. Naravno, tu ti je život. Naravno, obrađujemo mi te teme. Ja ću vam reći nešto iskreno. Da, dešava se migracija u tom smislu ka Beogradu. Dešava se jednom manjem, da kažem, izdržaju i ka selima. Naravno, dešava se ona najpogubnija za srpski narod, a to je odlazak naših ljudi u inostranstvo, mladih kadrova, obrazovanih i tako dalje. Naravno, imamo mi tu problemi sa natalitetom, sa manjim brojem rađanja, rođenih od umrlih. Naravno, imamo mi tu problem i ove crne statistike koju ja radim praktično u svakoj drugoj, trećoj emisiji gde obaveštavam narod. Hvala Bogu, evo, skoro su na zvaničnim medijima priznali da u Beogradu na godišnjem nivou nestane preko 100 dece. Znači, ja kad sam pričao o tome, to je naravno zabranjena tema, ja kad sam pričao o tome da dnevno u Srbiji nestane dvoje ljudi, bez svakog traga, znači da li u pitanju dete ili u pitanju čovek, ljudi nisu verovali. Pa sam pričao da ljudi vrše samoubistva, znači dvoje, troje ljudi dnevno u Srbiji vrše samoubistvo i da smo po stopi samoubistva prvi u Evropi. Pa sam zatim pričao o ljudima koji umiru zbog neadekvatnog lečenja. To je takođe 2-3 žrtve dnevno. Pa imamo ljude. Mi smo država u kojoj je najveći broj umrlih od ovih kancerogenih bolesti, naravno što je rezultat bombardovanja uranijumom. Zatim imamo ljude koji ginu na radnim mestima jer radna mesta nisu adekvatno obezbeđena i tako dalje. I ta uopšte industrija koja postoji u tom broju postoji je totalno na jednom zastarelom nivou. I tako dalje, da ne pričamo o jako lošim putevima i uslovima u saobraćaju, znači i tu ginu ljudi zbog toga i kad saberemo sve, mi gubimo čitav jedan grad. Znači to kad sad pričam, deluje vam možda suviše crno, ali to je realnost srpskog naroda. Mi kao društvo... Znaš šta još, Ole, izvini, recite. Jako pametno pričaš i sve to u redu. Još, ne znam što ću prije da pričam, koje teme da se dotaknem.
ali ove vakcine što da. Nam rade i ovo da. Što nam rade, zna se gde su i odakle potiču te vakcine i šta se radi sa time. Da. 25.000 puta ima žive ugrađene u toj vakcini gde nam daju, truju nam decu. Da. I svi čutimo i prelazimo preko toga. U skupštini je to izglasano i svi čute. Ja ne znam više šta. Organizovane, ja slučam stalno, to ide preko vas. Da. Ovde. To je stalno ovaj upućeno našim na sugrađenim i narodu da izađu na miting i da se pobunimo protiv toga. Svi čute. Moja čerka je bila tamo i to će tata bilo njih par. Pa šta dobro, više da priča? Nije bilo par. Ja bilo... odavde, znači, ja, izviniš ove, ja, ja izveštavam odavde, iz, ja vas slušam, izveštavam, a to je sramno što se radi. Da. Naravno, ovaj, mi kad smo razmatrali tu temu vakcinacije na, na ovom radiju, ja sam tad ovaj, se jasno izjasnio, znači niko nije protiv vakcinacije kao vida zaštite, to je svakako u redu. Međutim, mi smo samo za to da se ovaj, kvalitet tih vakcina dokaže, odnosno da se ovaj, upotrebljavaju vakcine koje su prošle provere, koje su garantovane, sigurne, koje nam garantuju da će naša deca kad primi tu vakcinu neće imati nikakve posledice. Ništa drugo mi tu nismo tražili. Ispostavilo se da je ovaj Ministarstvo zdravlja uvezlo neke vakcine koje se ne primenjuju nigde i ne upotrebljuju nigde u Evropi. Ispalo je da nemaju mnoge sertifikate da su ok, da su uopšte da je na njima rađena neka analiza, ovaj, kontrola i tako dalje. I eto, to je razlog da se pobunimo protiv toga. Naravno, ne treba dati taman posao. To je bio onaj ministar što su ga smenili, ne mogu se setim imena kako je bio, pomozite. Ne, ne, sada je ovaj novi ministar uvezao ove vakcine. Ne, novi, stari što je bio. Stari uvezao one koje su bile problematične i sećate se kako je to sve prošlo. A ovaj... taj gospodin, on se znači pravi lud. Nema problema. Ovaj, što je rekao ovaj, Milan, vaš ovaj, kolega, znači treba dve kubure kao što je bio Miloš Obrenović, pa dođi da razgovaramo, nema drugi. Da, naravno, pa naravno, narod mora da pruži otpor. Eto. Hvala vam i na ovom drugom javljanju, idemo ovaj, da bi se mogli i drugi slušalci da jave. Hvala. Ništa, prijatno. Da, ovaj, pa naravno, ljudi, ovaj, sve su to segmenti života i sve su to problemi i onda kad sve čovjek sabere, a kad kreneš da sabiraš, veruj mi, ovaj, možda sabiraš celu noć, kad kažem na to, mislim na te negativne aspekte života u koje mi živimo trenutno, onda stvarno vidite ovaj, gde se nalazite. Onda stvarno vidite svu tragediju srpskog naroda i svu tragediju trenutka u kom živimo. Kako to da promenimo? Ja sam malo prepričao kako to da promenimo. Pa moramo, ljudi, da se okupimo. Znači, ona moja izreka, ajte Srbi da se okupimo, da Srbiju boljom učinimo. Ajte Srbi da se okupimo u jedan patriotski rodoljubivi front, da pružimo otpor, da se izjasnimo. Ovo su naše ulice, naše institucije, to je nama ostalo od naših. Znate, mi smo rod. Rod sa onim rodom koji je živeo pre nas i generacije koje su živele pre nas. Oni su nam to ostavili. Da izađemo pred te institucije, da protestujemo, da kažemo, kao što smo i rekli ovaj 21. marta, izneli svojih 10 tačaka, kao što smo rekli pred RTS-om, ovaj, da su mediji totalno tako ovaj, okupirani, zatvoreni, da se radi o emitovanju samo laži, mantri, manipulacija. I da naravno iznesemo svoje stavove, iznesemo svoje političke zahteve i izvršimo pritisak na ovu vlast da raspiše vanredne parlamentarne izbore. Da potvrdimo činjenicu da su oni u prošloj kampanji, pred prošle izbore, u stvari lagali narod i došli na vlast prevarom. I ja stojim i dalje iza toga. Naravno, jedan deo ljudi je glasao za tu vlast zbog svog sobstvenog nekog sitnog interesa. Međutim, posle ovih godinu dana, ili godinu i nešto dana, ili tri godine, koliko Aleksandar Vučić, kad je bio potpredsednik vlade, pa sad predsednik vlade,
Ja ne verujem da jedan normalni čovek sada, posle ovog vremena, vidi neki svoj mali interes u celoj ovoj nebulozi koja se dešava u ovoj državi. Ako je nečiji interes da ima 300 evra u džepu, a da ga baš briga za upropaštavanje društva Srbije i naroda, i zdravlja i života ljudi, neka glasa opet za Vučića. Ja, on nama takav ni ne treba. Ali svaki onaj koji ima iole moralnih vrednosti, koji ima iole svesti, šta se dešava sa ovim srpskim narodom i sa srpskom državom i sa srpskom kulturom i sa obrazovanjem i sa našom decom danas sutra i sa nama danas i sa našim precima juče, pa on je dobro došao. Nemoguće je da nas nema. Ima nas. I evo, priznali su prvi put zvanično na javnom mediju 6,6. A ja vam kažem, kad oni priznaju na B92 da imamo 6,6, znajte da imamo 13,2, najmanje. Znači, mi sigurno, garantovano, kao patriotski rodoljubivi pokret ulazimo u vlast, ulazimo u skupštinu. Treba sada podržati to narastanje ovog pokreta, trebate da priđete, trebamo da radimo, da delujemo, da se pripremamo za izbore, da se učlanite, da budete tu, da preuzmete deo svojih obaveza, ima tu mnogo posla. Pokret Dveri se registruje kao stranka, postoje sad tu, stvaraju se, formiraju se opštinski organi, lokalni organi, trebaju nam ljudi, trebaju nam kadrovi, trebaju nam oni koji su obrazovani, pametni, koji su pošteni, časni, patriote, rodoljubi, da nam se priključe. Da bismo mogli da izvršimo promenu sistema, jer bez promene sistema ništa nećemo da uradimo. Posle Vučića Srbija će ličiti na olupinu. Prvo, postoje mnoge stvari koje moramo da zaustavimo sad, ovog momenta, pre izbora, pre tih vanrednih izbora, stvari koje moramo da zaustavimo. A to je prodaja PKB-a, prodaja naših ruda, prodaja naše zemlje, prodaja naših izvorišta vode, prodaja elektroprivrede, prodaja telekoma. To su sve stvari koje mi moramo ljudi da zaustavimo i pre nego što se desi. Pa da onda izvršimo pritisak na vlast da raspiše vanredne izbore. Pa da na tim vanrednim izborima se rodoljubiva opozicija ujedini. Preuzme odgovornost i vlast nad Srbijom, odnosno obavezu nad srpskim narodom, odnosno odgovornost za srpski narod i srpsku državu. I da sistemski promeni, nikakve reforme i reformice i te gluposti, nego ceo sistem da se sruši, da se izgradi iz početka država. Jer mi nemamo, ljudi, temelje državnosti. Mi nemamo temelje. Nama sve ono što čini jednu državu trenutno ne funkcioniše. Nemojte da se sekirate vi. Nećemo mi za neprijatelj imati našu policiju, nećemo mi za neprijatelj imati našu vojsku. Svi će oni nama prići, jer i među njima postoji takođe interesovanje da se ova država jednom konačno oslobodi bre te mantre i manipulacije, laže zvana Evropska unija, zvana globalizam, zvana liberalni kapitalizam i već kako ga sve ne zovu. Jer naravno, moramo nešto da uradimo. A mi moramo nešto prvi da uradimo, a to je da se okupimo, da preuzmemo deo odgovornosti na svoja pleća, da izvršimo pritisak. Da, narode, samo tako možemo nešto da promenimo ako se okupimo, udružimo i zajednički za Srbiju nešto učinimo. Ako ćemo da gledamo da li u džepu imamo 300 evra i da nas nije briga što nam komšija crkava gladan, a onaj drugi nema struju, a onaj treći tuži ga iznosem u stolicu iz kuće, šta da vam onda kažemo? To ne treba ni da budemo zajedno. Slušala sam na telefonu? Nije. Odusto? Dobro. Dakle, ljudi, moramo da se okupimo u jedan front i da pružimo otpor. Naravno, da pružimo otpor i ovome što se dešava oko Vojislava Šešelja. Naravno, da pružimo otpor vezano za ovo što nam vazduhopohlovi, što nam nude promenu Ustava. Zamislite vi tu katastrofu gde oni pokušavaju
da kroz navodnu priču da će smanjiti broj poslanika, a time smanjiti troškove državne administracije, praktično da je to razlog zašto oni menjaju ustav. Šije mi ga Đura, kad bi bili deca pa da nas tako lažu. Radi se o jednostavnoj nameri ovoj koji su imali od kad su došli na vlast. Usvajali su razne zakone, podzakonska akta i radili razne stvari da bi doveli ustav u kriznu poziciju. I sada naravno, nudeći laž i mantru i manipulaciju da oni žele da smanje broj poslanika i da promene izborni zakon, u stvari žele da nam uđu u promenu ustava da bi nas kroz promenu ustava devastirali ovaj najgori mogući način, a to jest odrekli se Kosova, a to jest doveli u problem status Vojvodine, a to jest išli na dalje razaranje srpske državnosti i uopšte srpskog naroda. Dobar dan. Slušao vas na Skype-u. Dobar dan. Zoran ovde. Gde si, Zoran? Znaš ko je Zoran, čuli smo se mi. Znam Zorane, kako ne. Da. Zovem te, ja sam slušao emisiju u početku, pa onda nisam jedno vreme, bio sam nešto zauzet, evo me sad opet nastavio sam da te slušam. Hteo bih da razjasnim samo jednu stvar. Radi se o nečemu što smo pisali juče, ti, kako sam čuo, reče ne bi o tome da pričaš, a ja bi baš o tome da pričam. O čemu? Mislim da si možda nenamerno ili namerno, ne znam ni ja, ili ti se omaklo, uvredio Nešu nekom prilikom, Nešu Galiju. Znaš, a nisam ja njega uvredio. Nemojte ljudi da pričate stvari... Čekaj, zbog toga sam se javio, hoću to da razjasnimo, da li je sjednici da znamo o čemu se radi. Ja se Nešo znamo 25 godina, znamo... I ja ga poznajem lično, zato se zove. Taj susret je bio u hotelu Balkan, dole je bila jedna, ajde kajemo, jedan prostor kao za pres konferenciju, tu se sastali svi opozicioni lideri i tako dalje, tamo je bio prisutan i on, a posle toga smo se sreli. Znači, ja opet pričam, nedugo posle tog susreta smo se sreli dole kod Radio televizije Beograd, Hilandarskoj ulici, gde smo se izgrlili, izljubili, on me pitao, alo čovječe, jesi ti živ, ovo ono, šta je s tobom i tako dalje. Znači, nismo se jedan tad posvađali. Jednostavno, imali smo različita mišljenja, on je tad bio podložan toj mantri i manipulaciji da su umetničke slobode toliko velike da imaš pravo, recimo, da Svetog Savu, kao našeg, tako, rodonačelnika, da, sveca i rodonačelnika, prikažeš u najnegativnijem svetlu samo zato što je to tvoje umetničko pravo. Ja se s tim nisam složio, naravno. On je smatrao da je to tako. Da bi se Neša kasnije složio sa mnom da je to tako i hvala Bogu, ta pesma koju je on poslao tako i otpevao i koja je veliki hit i koju ja vrlo volim i cenim i tako dalje, Pravoslavlje dolazi sa juga i u stvari jedno Nešino preumljenje stvari na pravi način i na pozitivan način. Sve je to u redu, to o Neši nema šta da pričam, mislim ja poznam čoveka lično, znam ga 20 godina, ja sam Nišlija. Dobro, mislim, ja ne bih dalje da ulazim u raspravu oko mog i Nešinog odnosa, eto to je to, ja sam objasnio sve na najbolji mogući način. Nešto si bio rekao, ajde. Bila je više priča, veći problem je priča o Kovačeviću i njegovom pokušaju da postavi tu prestavu nego što je bio problem ličan. To je druga priča, o tome možda se priča, da. Ali ako ti nećeš da pričamo, nešto si bio izjavio što se meni uopšte nije sviđalo, ajde neću sad da ponavljam, neko stane tako kako jeste. I nek bude, mislim, Nešu znam, za njega garantujem, to je jedan fin čovek, dobar čovek, laf jednostavno. Naravno. Pre 25 godina bili smo svi mlađi, bili smo svi energičniji, bili smo svi, ali tako, to je ipak priča koja je pre 20 godina bila. A ti o tom periodu priči? Pa da, pre 20 godina, da. A dobro. Ništa, to sam hteo da razjasnimo, da ne bude nekih nejasnoća. A ne, nikakvih, ja i Nešu nemamo nikakve probleme. Zato što kažem ti čoveka, garantujem za čoveka, poznajem ga lično, znam da je super, super lik i da. Naravno, sve to stoji, samo pričamo o priči pre 20 godina, znači kad je bila ona priča za postavljanje u SKC, one Kovačevićeve predstave o Svetom Savi. Znam da je on nešto brljao s tim, tako da znaš da je to bilo to. A ja sam i zaboravio o čemu se radi, ali... Pa zato ti kažem, nebitno je, mi smo ostali dobri drugari, prijatelji, kad god se sretnemo u gradu, u kolarcu, popijemo piće i to je to. Šta sad drugo da kažem, da. Ništa, onda šoli. A ja sam nekad dolazio u Nišu 3 sedmice u diskoteku, ako znaš gde je bila nekada. 3 sedmice? Da. Ja znam sve diskoteke. Tamo pri Niškom, kako se zove, univerzitetu, ali tako?
Aha, znam, znam na što misliš. Da, da. A i ovaj jedan od braći mi je služio vojsku gore na Bubnju, jer se Bubanj zove. Bubanj, Bubanj. Pa sam kasarna. Dolazio u Niš ovako vrlo često. Kasarna Bubanj prodata Amerikancima. Eto, čuo sam i to, da. Znaš. Važi, Zoki. Ništa. Imam sve slušao... Ništa, ja sa Nišima imam odlične ovaj odnose. Ne brini se ti uopšte. Tako će i da se nastavi. Važi, Zoki, važi. Živeo ti meni. Ajde, prijatno, prijatno. Evo, slušao sam na telefonu. Dobar dan. Halo. Dobar dan, ovaj, Šole, opet ja znam da sam dosada, nemoj da mi kažeš, ovaj... Recite me. Neću, ovaj, da budem uza tebe, niti ništa. Ja sam pratio, nažalost, i znam o čemu pričaš. Nisam razumeo. Ti si rekao tvoje, prvo. I ja stojim iza tebe. Ti si rekao tvoje, ali neće mi sada se svađamo. Je li tako? Dobro. Znači, tvoje prvo, ti si krenuo tu i sad ko je kriv, ko nije, ja neću da stojim iza toga. Dobro. Ali ja stojim iza tebe. Dobro. Tvoje, znači, tvoje je prva. Hvala. Pa svi ostali. Hvala. Razumeš da... Razumem, razumem. Hvala na podršci. Ovaj, i čujemo se, Milo, javite se, naravno. Halo, da, jel imamo nešto? Nemamo, dobro, ovaj Skype da vidimo samo da li mogu tu da dobijem. Da. Ovaj... Da, pa dobro, da, idu vesti, ovaj, da. Naravno, borimo se, kao što sam počeo priču, samo što je prekinuta evo, ovim Zoranovim izlaganjem. Znači, mi ljudi moramo da se organizujemo. Ovaj, naravno, prvi cilj je da vidimo da imamo kritičku misao i da sagledamo šta se dešava i da na, realno na bazi ovaj, informacija i događaja zauzmemo jedan realan stav. Ako je taj stav kritički, da ga onda kritički i politički uobličimo. Da ga uobličimo i naravno, fino je to, iznesete na Facebooku svoje kritički stav i tako dalje. Lepo je to i što lajkujete ovaj, određene komentare, pa onda idemo dalje, ljudi, idemo dalje, bavimo se politikom koja je zasnovana na politici suprotnoj koju vlast vodi. A da biste se bavili time, dođete i učlanite se u pokret, patriotski, rodoljubivi pokret ili stranku i krenete da delate politički. I naravno, kad se Srbi okupe i kad krenu da tako politički deluju, vrlo brzo će da razreše stvari. Vrlo brzo padaju sve zavese, magle, mantre, manipulacije, izdaje postaju sve učljivije. Izdaja postaje izdaja. Ne može više niko da vam priča kako on lobira za ovu firmu. Pazite, lobiram za farmaceutsku kuću tako što ovaj, hvalim njihovu vakcinu. A njihova vakcina treba da unesreći srpsku decu. Znači, tu nema više priče da je on neko ko lobira. Tu se ne radi o nikakvom biznisu. Tu se radi, bre, ljudi, bre, o morbidnom, bre, ludaku. Znači, morate da branite svoj narod, mora branite svoj rod, bre, mora branite svoju decu. Ili da vam prodaju priču, ovaj, savremena politička misa u Srbiji je ovo ono izdaja. Nema, zna se, onaj ko izdaje državu, rod, narod, veru, čast i sve ostalo što izdaje, on je izdajnik. Znači, vrlo jasno se vrlo jasno razdefinišu stvari. E onda kad sagledate to, onda vam je vrlo lako da se bavite ovaj, da se borite i da dobijete nadahnuće i snage i želje i energije da se borite protiv toga. Jer vi se u stvari borite za dobro, vi ste na strani dobra. Tu više nije poenta sukob dve politike, sukob dve političke različite misli. Tu je sukob između dobra i zla. Jer ovi koji zastupaju tu politiku, tu vrstu politike, ovaj, oni su zlo ljudi. Znači mi moramo ovamo da odbranimo, da budemo na strani dobro i da odbranimo ono što moramo da odbranimo. Ono što nam je jednostavno zapisano u tradiciji, u moralu, u kulturi, u genima. Se borimo za naš narod, se borimo za našu decu, se borimo za naše otačestvo. Kako? Šta treba budemo izgubljena generacija? Treba neko da piše... da ovaj, danas, sutra u istoriji, da od 45. do 2015. ili šta ja znam već, ovaj, postoje jedan srpski narod koji je bio totalno bezbožan, koji je bio totalno amoralan, koji je bio ovaj, totalno neodgovoran, koji je dozvolio da mu se država raspadne, da mu se otmu teritorije, da mu se ovaj, dešavaju stvari koje se dešavaju, da ga okupiraju ekonomski, da mu razruše privredu, da mu razruše kuću, znate, kako to da dozvolimo? Pa ne možemo da budemo tako zapisani u istoriji.
kako da budemo tako? Znači, danas, sutra, kroz 100 godina, neki naši pravnuci, deca, kad nas vide na nekom pomenu, šta treba se stide? Da kažu, da, evo, to je taj Srbin koji je živao od 45. do 2015. godine i koji nije znao da ustane, da izađe i da kaže, alo, ovo ne valja. Pa ja neću da budem upisan kao takav Srbin. Jednostavno, nisam takav čovjek. A verujem, naravno, da niste ni vi. Ali sad se samo radi kako da pružimo otpor, kako da se izorganizujemo i kako da zajednički nastupimo. A to je tako što dođete, jednostavno ljudi, dođete, ušlanite se u patriotsku rodoljubivu organizaciju, videli ste ju sinoć na televiziji, ovaj, Dveri 6,6%, Vladana Glišića, postoje povereništa Dveri praktično u svakoj opštini u Srbiji, odete, ušlanite se, postanete član, dobijete zadatak, počnete da delujete, ovaj, pokret Dveri je sad postoje politička organizacija, formira svoje opštinske organe, ovaj, stranačke, naravno. Odete, postanete, dobijete zadatak i borite se. Borimo se na svim nivoima, borimo se ovde u Beogradu, borimo se po raznim mestima. Dođu lokalni izbori, bilo gde u gradu, borimo se da pobedimo. Pobedimo odlično, idemo dalje. Idemo dalje, znači, i vršimo pritisak na sadašnju vlast da raspiše vanredne parlamentarne izbore. I da im dokažemo da je njihova pobeda bila samo zahvaljujući manipulacije, mantri i laži koje su preneli mediji i da su, zahvaljujući kontroli medija, u stvari uspeli da deluju na većinu populacije i da dobiju te glasove, a da su među vremenu, umjesto da grade paralelno i stub odgovornosti i stub vlasti, oni u stvari gradili samo stub vlasti, a stub odgovornosti i onih obaveza koje imaju onog momenta kad im narod preda vlast u ruke, uopšte nisu razvijali. Znači, to je jedna totalna vlast bez ikakve odgovornosti. Dobar dan, slušao sam na Skype-u. Dobar dan. Poštovanje. Šole, pozdrav. Pozdrav vama. Opet ja imam neke informacije, jel? Dobro. Povodom skupa. A juče sam samo na kratko uspeo da slušam emisiju, čujem da sam prijatelj Miladin javljao, ali nisam čuo ceo komentar, a vidim da danas još nije okačena jučerašnja emisija, pa bih želeo da je preslušam. Da. A danas je održan skup u Domu vojske. Upravo ono o čemu si pričao, naslov skupa je Budimo časni potomci da bismo bili dostojni preci. Tako je. 55 godina društva za negovanje tradicije oslobodilačkih ratova Srbije do 1918. godine. Da. Prelepo što je nešto ovako organizovano, ali po meni žalosno koliko malo ljudi je tamo danas bilo. Tako da eto, ostaje informacija da je izložba, otvorena je danas ta izložba, koja će trajati do 10. juna. Tako da eto, ljudi mogu da odu da pogledaju, znači ima dosta slika, solunaca, ordenja, nema puno eksponata, ali mislim da je jako vredna izložba i da je treba pogledati. Da. Pa naravno, treba obeležavati sve te stvari koje mogu ovaj narod da probude iz ove letargije, iz ove uspavanosti, da narod motivišu, da se sete naravno svojih predaka, da se sete kako se brani država, otečestvo, vera, čast i tako dalje. I naravno da smo dužni da našim budućim pokolenjima predamo državu onako kako smo je i nasledili. Znači u cijeloj svojoj teritorijalnoj veličini, u svom razvoju, uspešnosti i tako dalje. Jel to... Halo? Da. Sve je to tačno, nego što kažem, eto, možda je stvarno jako... Naš problem po meni je što mi nikako da definišemo naše protivnike i ne znam na koji način da se suprotstavimo tome. Ali i prošli put ja kad sam se javljao, meni se stalno mota po glavi situacija iz Drugog svetskog rata i ono danas što se dogodilo na Kosovu.
po meni, nikada do sada niko od predstavnika srpskog naroda, ono što si ti rekao da treba da se borimo za svoj rod, to si potpuno u pravu i to je jako, jako važna stvar koju smo, po meni, nažalost, mi u potpunosti zabatalili. Znači, po tom pitanju malo se radi, nedovoljno se radi, ne radi se na pravi način. Kažu, meni se stalno mota po glavi to da do sada nikad niko nije uputio nijedno protestno pismo engleskoj i američkoj vladi ili parlamentu po onome što su oni nama učinili kroz drugi svetski rat. Sad ne mogu da kažem baš otvoreno, ali jeste i sad što se tiče Kosova. Po meni, skoro sam čitao i knjigu Saveznički ostrel generala Mihajlovića, iz koje se vidi koliko energije, sredstava je gospodin Churchill i Foreign Office uložio da bi instalirao gospodina Broza u Jugoslaviji. To već ulazi u mešanje, unutrašnje mešanje u politiku jedne zemlje. Oni su to iskoristili da urade pod okriljem rata. I na takav način su nam instalirali Broza, a on je posle samo posledica ovog svega i raspada Jugoslavije. I, znači, to je sve planski urađeno. E sad, razmišljao sam ja i ja, kažem ti, niti sam neki govornik, niti sam književnik da bih ja to bio u stanju da napišem, ali trebalo bi da se skupi tu i trebalo bi par pravnika, pogotovo za to međunarodno pravo, da se na tu temu porazmisli i jednostavno da se to uradi. Jer ono šta su oni nama uradili, to je, danas sam slušao i to kad se javio onaj slušalac na početku koji je rekao kako bi, ne znam, Zapad neće nas da prihvati zato što, ne znam, naš. Ja mislim da su oni mnogo, mnogo veći ološi i nego što kod nas ima. Da. Jer to šta su uradili, prošli put kad smo pričali o Kočevju, na kakav način su oni razoružali zvaničnu vojsku Kraljevine Jugoslavije. Obećali su ljudima da ih neće vratiti Brozu. Engleski oficiri su se zaklinjali oficirskom čašću da to neće uraditi, a upravo su to uradili. Dobro, ja samo da, eto, na to što ste sve vi rekli, nadovežem se. Vi morate da znate, znači, gusare, čuli ste za gusare na moru, što su nekad pljačkali španske, portugalske brodove i tako dalje. Stvorila je i organizovala lično kraljica. Znači, Englezi su se bavili brutalnom prevarom i otimačinom u to vreme, tako, trgovačkih brodova, što znači, a da ne pričam sad dalje kroz istoriju, koje su oni sve države kolonizovali, šta su sve pokrali, gde se oni sve nisu kleli u časnu englesku oficijsku reč, a upropaštavali čitave narode. Naravno da oni imaju taj stav koji imaju, njima je najbitniji rezultat, njima je bitno ono što mogu da ti otmu iz džepa, a ne ono način na koji će to da urade. Znači, oni nemaju časti, nemaju ponosa i to je to. Što se tiče Srba u Evropskoj uniji, naravno, jedan narod na koji se vrši pritisak da zaboravi Svetoga Savu, jedan narod kome izbacuju, kome proglašavaju jednog Gavrila Principa za teroristu, jedan narod slobodarski kome izbacuju iz obrazovanja Rakića, Dučića, kome izbacuju Njegoša, naravno da je veliki problem za jednu Evropsku uniju, jer mi preferiramo i vrednujemo sasvim drugačije vrednosti u odnosu na njih. Znate? Oni vrednuju ono što vide, oni vrednuju ono što opipa i ono što pojedu. A mi vrednujemo ono što je u čoveku, što je u duši i što je u svezi sa verom i razlika je nepremostiva. Znači, mi bi njima samo napravili tamo velike probleme, naravno, jer mi smo jedan slobodoljubivi narod, jedan narod koji ima svoju kulturu i istoriju, koji postoji dugo, koji živi u Evropi svo vreme, od kad postoji, i to je to. Da, ajde, hteo sam još samo po pitanju rehabilitacije i tu gospodina Draže Mihajlovića i tu ima detalja, kažem ovde u knjizi ono o čemu se, mislim da dosta ljudi zna,
o situaciji iz, to je da li iz 43. ili iz 44. godine, kad je gospodin Draža Mihajlović isporučio Amerikancima 500 pilota koji su bili oboreni nad Srbijom. Ja. Da. To su jako interesantni zapisi tih pilota, čak ja ne znam da kod nas postoji knjiga, ali se ovde u ovoj knjizi spominje iskazi američkih pilota koji su jednostavno posle izjavljivali da su videli kako su četnici ginuli da bi spasli njihov život. Naravno. Da bi Amerikanci, ili šta je znam, priča američkog pilota koji je oboren u decembru mesecu, gde su ga prihvatili četnici i da bi ga proveli kroz nemačke, kraj u kome su Nemci imali dosta zasede, jer su ga, Nemci su videli da... Da, locirali su ga, da. Da, da. Ovi četnici koji su ga prihvatili, otišli su kod jednog seljaka koji će ih provesti kroz to područje da ih Nemci ne bi uhvatili, koji je u sred decembra bio potpuno bos. Ovaj pilot nije mogao da se načudi kako je bos, a ovaj čovjek kaže, pa jednostavno, eto, ja nemam cipele, ali je išao da pomogne. Naravno. Da. A na kakav način su Amerikanci to vratili srpskom narodu? Time što su bombardovali gradove po Srbiji, koje je potpisivao gospodin Broz. Da. Postoji jedan deo američke javnosti koji je pokušao 46. godine u vreme suđenja da se stavi na stranu Draže. Oni su se čak i ponudili, oni su oformili jedan komitet, bili u Americi. Tu su bili neki novinari i neki ljudi u to vreme intelektualci koji su pokušali da se ovde pojave kao svedoci, međutim to njima nije dozvoljeno. Oni su tada u toj aktivnosti svoje baveći se Dražom, oni su čak njemu dodelili neka odlikovanja. Međutim, Tito i komunizam naravno nikad nisu dozvolili da se oni naravno zvanično pojave ovde kao svedoci odbrane i da zaštite pokojnog pukovnika Draža Mihajlovića. Jeste, i to odlikovanje je dodelio gospodin Roosevelt. Je. Da. A gospodin Roosevelt je jako dobro znao šta se događa sa gospodinom Mihajlovićem, ali nije mrdno prstom u trenutku kad je trebalo da mu se spasi glava. Naravno, da. To govori, za mene to govori o tome kakvi su to likovi i šta oni rade. Da. Ništa, ja vam se zahvaljujem. Koleginica ima emisiju od 19 časova i molim vas da saslušate naravno emisiju od 19 časova zato što je gost gospodin Vladan Glišić, starešina Dveri. Znači on će vam dati puno informacija, tako da eto, ljudi, najavljujem od 19 časova kod koleginice Dijane gost starešina Dveri Aleksandar, Vladan Glišić. Ništa. Prijatno. Živeli, da. Zbunjuju me ove devojčice, moje koleginice, pa sam počeo sada i Vladana da zovem Aleksandrom. Imam sada slušalca na telefonu. Dobar dan. Halo? Halo? Umako čovek, pa naravno, ja bi pobegao. Ništa. Ništa, ljudi, eto, šta da vam kažem. Završili smo još jednu reciklažu aktualnih vesti. Nadam se da je bilo sve u redu. Meni je bilo sa vama lepo. I još jednom da najavim, koleginica Dijana od 19 časova, znači gost starešina Dveri Vladan Glišić. Aleksandra, nemoj da mi majo, Aleksandra mi aplaudira jer sam uspeo. Da, kako kaže onaj, vazduh pohlov, da. Ništa ljudi, ja vas pozdravljam, reciklaža aktualnih vesti sutra pre podne od 10 do 12. Živi vi meni bili, živela Srbija.